taj trash gaming žurnalizam, jako malo je ostalo pravih ono gaming novinara kod nas. Ne, to je najveća greška koju sam napravio ikada. U decembru 8 godina rada, postojanje rada ovog kanala, walkthrough playlista trenutno broji 296 ili 7 ukupno pređenih igara, još malo pa 300. Balkan jednako YouTube, ono, content na engleskom jeziku jednako Twitch. Ako pričamo o live streamu. Kad je bio prvi stream Cyberpunka, ono, oko te igre se dizo hype dugo, bilo 500 ljudi to već. Ono. I trebalo je dosta vremena da ja to kao debunkujem tu teoriju kao koliko imaš subscribera, toliko vrediš. Nikad se nisam zavaravao da mogu u Srbiji da napravim od ovoga karijeru. Uvek sam bio ispozvan da je to neki moj entuzijazam. Meni je jako čudno kad neko kao, aj se slikamo, kao, znaš, meni je to baš čudno. Osjeća se čak malo neprijatno. Ono. Uradio sam ono što mi je bila ideja od starta. Debunkovao sam tu teoriju da samo najveći ogromni kanali mogu da imaju ozbiljnu podršku nekih ozbiljnih brendova. To sam primetio kod mlađih. Solidna doza nerazumevanja kako funkcioniše hardver. Fore propratiti, sve to znati i ti si danas zahvalan kad vidiš nešto kao wow, kako grafika, jer sam se igrao ono do juče na 6 piksela. Klinac dođe danas, pogleda Call of Duty novi koji je ono realan, koliko je film, bukvalno. A danas su deca generalno, ako sam išta naučio za ove godine, da su deca generalno zapuštena i željna pažnje. I onda, iz druge strane, imaš isto ono pravilo da na svakog banovanog takvog lika koji zaluta, će ti doći sutra 5 normalnih ljudi na kanal. Ako hoćeš ono, da imaš ozbiljno, znaš, ono, da radiš ozbiljno, nema ništa. Nema praznici, nema familije, nema odmori, nema ništa. I kad je putovanje, kad treba negde se putuje jedan, dva put godišnji, tu je drama. Ono. To mi je skroz okej pristup, brate mili, naš, ili radiš ili nemoj se baviti time, ono. Naš, daj sve od sebe. Ej, di bre, čoveč. Prođuše godine, brzo je. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku želim da vam se zahvalim što nas gledate, što nas pratite. Ostavite nam neki komentar, share, like, subscribe, upalite onu lampicu ako želite da redovno dobijete informacije kada izađe neka nova epizoda. Takođe želim da se zahvalim našim sponzorima na samom početku, to je Beans Kafa uz koju razgovaram sa svojim gostima. Beans želi da vam neki super kafe donese u vaš dom ili kancelariju. Ako želite da imate jedan ovakav aparat kao što je ovaj za mene, pogledajte Beansovu ponudu, možete izabrati neku super kafu iz različitih delova sveta na njihovom sajtu, link je u opisu ove epizode. Naš drugi sponzor je Scandinavian Design Center, u njihovim stolicama sedimo, to je jedan zbir skandinavskih brendova pod jednim krovom, imaju sjajnu ponudu ako planirate da opremite neku novu kancelariju, da li u vašem domu ili poslovnom prostoru, pogledajte njihovu ponudu, link je takođe u opisu ove epizode. Moj današnji gost je moj dugogodišnji prijatelj, Vladan Radosavljević, na YouTube-u poznat kao Gajbotron i nekoj široj publici poznat kao jedan od naših najkvalitetnijih streamera video igara. Vlada je moj prijatelj dugi, dugi niz godina, čak iz osnovne škole i neke od mnoge moje računare tokom svih ovih godina mi je on ili pomogao savetima, a neke, Boga mi, pomogao i uživo da ih sklopimo zajedno. Kada sam pokretao ovaj podcast, njegovi saveti su mi mnogo značili za nabavku opreme, jer se bavi streamingom ozbiljnijih video igara na YouTube-u i radi neke sjajne stvari, okupio jednu sjajnu da kažemo zajednicu ljudi oko svog kanala, ozbiljnih ljudi koji žele da ozbiljno pričaju i o hardveru i o softveru, tako da pozvao sam ga ovde da ga konačno ugostim, da malo ćaskam onome što on radi i verujem da ćete uživati u ovom razgovoru, barem koliko sam ja uživao. Dobrodošao. Bolje vas našao. Konačno te ugostim, da ti se zahvalim za pomoć prilikom početnog snimanja i svega toga. Kad smo krstili inicio početak. Da, skroz, kad smo sve podešavali. Divstvo ono. Vlado, kako da, što je ti nije prođeo? I dobro je prošlo. True story. A? True story. Bio smo nekako ponosno, nekako kako te mentor pohvali, znaš, kao, e sad je dobar zvuk. Da, ja kažem kako jest. Sad je dobro. Šta ima novo lepo? Evo, radno, ono. Radno, usual,
In Mordor, ono. Reci mi, gledaš i Voju? Yes. To je bio povod za naše rekonektovanje, kao, Voja, ovo, ono, pravljenje kompjutera. Pravi potes, ugostiti Voju, to je to ono. Nešto je, on zakačio valjda sliku njegovu sa Modlijem i onda sam ja bio fazon kao, mogli bismo, kao, ajde javi se kad budeš bio sledeći put u Beogradu, i onda se on javio i tako vidio sam da je tebi, je to neki novi intro ili koliko dugo je taj intro sa ovim Commodore 64? Ima dosta. Ima dosta, to je plaćen artist na Fiveru. Aha. Koji je to radio, pixel art u pitanju, znači pričamo za ljude koji ne znaju, uvodnom i sekvenciji za moje live streamove na YouTube-u, na mom kanalu, plaćen artist koji je zapravo od slike uslikanog mog setupa napravio u pixel varijanti. Ceo setup, kako sedim za stolom i čukam tu nešto, uz neke detalje dodatno. Nisam mislim na to, mislim na ono učitavanje Commodore 64, ono, bukvalno ono, kao load, ono, kad se kuca, kada startuje. To prethodi ovoj animaciji, zapravo, to je sve deo jednog istog intra, ali to sam napravio sad, ima nekih možda, pa slagaću te 3, 4, 5, 6 meseci. Ono. To mi je ono, fenomenalno. Da, skontao sam otprilike da bi to moglo bilo se dobro. Bilo bi još luđe sa Galaksijom, ono, sa onim Redi i sa onim učešku. Pa da, to je sve to deo iste priče. A dobro, ovo je tvoja priča, ti si krenuo od 64-ke. Da, bio stari onaj Atari Pong konzola sa neka točkić. Prastara, sa knobom rotirajući. Da, sa da. A to je bilo kod komšinice. Kod komšinice smo išli, pošto je njena majka, koja je by the way ono, bila milicioner, znaš, ono, 80-ih, odlaziš i žena u uniformi, se vraća s posla i donosi njoj nešto, ono, mi blejmo klinci, kao šta je ovo, znaš, oni tu kače na TV. Ja kad sam to video, zapravo, to je moj prvi dodir, da kažem, sa interaktivnom multimedijalnom zabavom na TV ekranu, znači video igre kao takve, Atari Pong, ja sam potpuno odlepio. Bukvalno sam ono, mozak, znaš, kad ti ono, pregori, u smislu kako ti možeš da manipulišeš nečime što vidiš na ekranu koji je bio i uvijek jednosmrni medij, znaš, ono, sad jednom ti imaš uticaj na tamo lopticu, znaš, ono, kao, ja sam probao Pong, ali je to već negde bila sigurno 84. peta možda, kada su već... Iteracija 1000 je bila na svim platformama. Ali umeđu vremenu su već bile neke arkade, bile su već neke stvarčice, pa da. Ono, znaš, tako da nije mi bilo toliko nešto kao sad ultra fascinantno, ali posle nekog vremena kad sam skapirao ono što sam probao, koliko je to bilo revolucionarno da možda se donese kući uopšte i da radi na kompjuteru, naročito i dalje meni taj deo najfascinantniji, to koliko je to smešno bilo sa rotirajućim ono dobre kontrolerom. Trebalo to smisliti, napraviti, bre, znaš, kao, tako da zato i volim ove dokumentarce o tim stvarima i Atariju i generalno ljudima koji su se bavili time, ono. Da, sad ima i par komada na Netflixu i ima gomila, da, svi su dobri. A ovo kad sam dovodio Voju, sad kao, pa kao koga da odiš, čovjek koji je napravio svoj prvi kompjuter, kao, pa dobro, kao svi smo mi pravili kompjuter. Kao, ne, vi ste sklapali kompjuter, on je napravio kompjuter. On je projektovao kompjutera. Tako da taj deo je ono, i poprilično geek scena je reagovala dobro. No dobro, mislim, ovo je ono living legend, ono SFRJ informatičke scene, da ga tako opišem ukratko. A njega prirodno nadopunjavao je pokojni Zoran Modli. To mi je jako žao što... I sa njim sam bio dobar, ali nisam ono... Ogromnu zaslugu za popularizaciju tih stvari kod nas u javnosti. Počevši od radija, gde je radio on u Beograđanci. Ja nisam uopšte znao da su oni ladno puštali programe za Galaksiju preko radio programa, da ti upišeš, ti upališ kastofon da snimiš program. I on pusti signal, to je neko škripanje, ono jezivo, i ljudi ne kapiraju šta je to. Urednik ga zove, tamo digne se frka na radio, onda on objašnjava, sve okej, ovo je program, kako program, pa ljudi kod kuće uključe snimanje na kasetu i onda tu kasetu ubaciš za X Spectrum kasetofon mali i imaš program, ono, modern, ono, to ti je prvi Pirate Bay, ono. Zamisli, ono, totalno ludilo. Da. Ne znam, meni, ono, dobro da tako neke stvari,
da tako neke stvari provalim. I što se tiče preklapanja nekih naših posljednjih par nedelja, bio sam u Zrenjaninu gde si tiš u školu, a tamo sam gledao uživo Šćepu koga sam prvi put video kod tebe. Da, da, Šćepo je bio, jeste, bio je gost kod mene, eto, čisto da ljudi koji se uglavnom interesuju samo za video igre i tu tematiku, da malo, eto, su prošire vidici, pa je onda, obzirom da ga znam već dugo, došao kao čovek koji putuje rado i to na biciklu i to imate neke gerila akcije, ono, vamo, tamo, non stop, u ostalom zato je sad postao, ono, praćen i popularan, Šćepine Vragolije, Instagram, Šćepine, da, u onim njegovim storijima vertikalnim, taj njegov format koji je obično... Došao je do toga da ispucu 100 storije i kao probaj dalje, kao kad ispucaš 100 prvi, napuniš kao folder, obriše ti prvi. Da, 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 moraš da praviš novi... Kao novi nije, favorite folder. Niko nije došao do limita od 100, ne, na dnevnom nivou. A na dnevnom? Na dnevnom nivou. Da, priča i to, pominjava je. Da. Ako ispucaš 100 storije, ono. Jest. Koliko, 8? Ne, sad je bilo 7. rođendan, 8 godina streamovanja. U decembru 8 godina rada, postojanje rada ovog kanala. To, ko na babi i dede, kad kao napunio si ovoliko godina, ušao si u sledeću, da, a uzeo si ono, tako ti napunio si 7, uzeo si 8. 8 godina rada, tako može da se kaže, ovog kanala. Pre toga sam imao kanal koji je ono uglavnom arkade promovisao, jer sam imao onaj projekat Arcade Serbia par godina, gde sam sklopio cela dva ona kabineta arkadna. I šta, kako, koji je bio deal sa tim? Si ti to nosio okolo i iznajmljivo ili... Bio je jedan izrentiran u KC gradu, stajao je dve godine. Da, imao su žetone sve regularno. Da. A drugi sam napravio i bio je od znatno novih komponenti, da, praktično novih, i taj drugi je prodat... nekim našim hipsterima koji drže kafić u centru Beča. Stvarno? I on tamo sada radi, da. A što nisi fazonao? Što nisi to gura dalje? Pa zato što prosto to je bio, eto, neki entuzijazam, ali ne možeš ti od toga sada praviš komercijalnu priču. Ja sam samo hteo da dokažem sebi da mogu to napravim. Iako je ono baš onako nezahvalno i gomila posla, treba nabaviti arkadni kabinet stari u dobrom stanju, u CRT monitor u njemu, on s godinama to se sprži, to sve, tako da vrlo je teško. Imaš sad ove instant varijante gde ti možda kupiš samo tablu kontrolnu sa dva seta joystick plus dugmići i tu ima direktno HDMI izlaz i kačeš na TV i ti imaš gotovo, već napunjen s igrama. Kinezi prodaju na AliExpressu za 100-200 evra. Pa će, kada nisam ispratio uopšte. Da, bukvalno imaš na gotovo to. I ono prave old school igre ili nešto njihovo izmaštano? Prave old school, arkadne naslovi prave. One stare. Da, stare. Imaš da skineš paket na torrentu, možeš sam da dodaješ tu, naravno, preko microSD kartice. To znam, one emulatore, ono što su bili za PC. Paket arkadnih igara koji broji 30.000 naslova. Znači, bukvalno sve arkade ikad, ono, ali ti tu moraš onda da isfiltriraš one koji su za US tržište. Znači, ono, japansko i to sve brišeš, ono. Znači... Pogasiš sve. Ali generalno prezervacija retro gaming kulture i svega toga je danas ono laka, doduše naravno podrazumeva i određeni stepen piraterije, ali opet s druge strane to je nešto na čemu su ti izdavači uzeli para i para prethodnih 4 decenije. Tako da, ono, bože moje, to je još malo poopšte dobro ko klasična muzika. Kad će to postati? Koliko posle 100 godina, velja. Ja mislim, to bi trebalo da uvedu za igrice, ja da bude nešto. Bar 20 godina igrice da treba pređu uopšte dobro. To je zanimljivo. Mada milkuju, ono, još uvijek sisaju neke... Nintendo ono, pre svih, ono. Pa mogu mi Blizzard. On je prvi. Ajmo Blizzard da pričam. Pa dobro, oni su novi u toj priči. Nintendo ti je ono da kažem... Da. Ako gledamo hronološki po godinama, oni su ono... Da. Poslatarija odmah. A dobro, sa novim nekim naslovima i sa svim tim. Nego gledamo ovo ludilo sa Blizzardom, što je bilo sa Diablom i sa Starcraftom i sa Warcraftom, onim originalnim. Sa Warcraftom su napravili najveći krambol. Mobilna verzija Warcrafta. Pazi, kada glavni problem bio što su pogasili ono pristup ljudima koji su imali staru verziju kada su izbacili novu. Ne igram igru, ali sećam se te cele drame i
I sad ovo, šta sad rade trenutno, uče i oni iz svojih grešaka, nije da nije, prosto. Ali to su velike pare, ta industrija sada, ona, znaš, i samo davno premašila zaradu ovih muzičkih i filmskih industrije, tako da, to je sad, to su cifre, ono. Da se vratimo na stream. Mm-hmm. 2000 videa. Šta kako? Preko 2000 videa do sada. Ima? Da. Pazi, kad ne znam za to, ali ima neke druge zanimljive gleda statistike. Gledao sam statistiku juče, on rekao, preko 2000 videa, preko 1000, samo preko 1000 walkthrough-ova, ili ti ono, kako se prevodi walkthrough na srpski? Walkthrough, pa je kompletan prolazak jedne igre, znači od početka do njenog samog kraja, pričamo o igrama koje nisu multiplayer, nego igre koje imaju svoju priču, radnju, znači single player igra, da kažem tako. Kako? Znači, ako je, koliko to, 1000 igara na 7 godina? 100 drama, 300 godina. 300. Pa evo, sad ću ti reći, najveći deo sadržaja kod mene je live stream sadržaj, ako gledamo sada procentualno onaj chart pie. Jedan manji deo toga su iz prve dve godine recenzije snimljene pa okačene za igre, neke sitne recenzije hardvera koji ima veze direktno sa content creationom ili sa gaming hardware i tako neki periferije to. I imam neke specijale, kako ja njih nazivam, koji su u playlisti specijali. To je par dokumentaraca, vrlo zanimljivih, koji ljudima promaknu lakovima koji ne znaju za kanal od ranije. Dokumentarci u FPS legendarnim naslovima koje sam ja pravio. Doom, Heretic, Quake, Half-Life i šta je još bilo. Znači, pravi mali dokumentarci. Tu su se baš ono iscimo, znaš, treba sesti, napisati scenariju, izjuriti sve, snimiti gameplay, objasniti ljudima, kopati po istoriji. Kopati sve. Stari gameplay. Da, mislim, ima svega svačega. I naravno, ono, 90% odlazi na live stream. Jer live stream, praktično, čim sam tehničke uslove stekao, ja sam odmah se prebacio na tu formu live streama. S tim da moram da kažem, to malo ljudi zna, da sam ja počeo da live streamujem tako što sam kačio mobilni na kompjuter pa šerovao mobilni internet, jer nisam imao dovoljnu upload brzinu da na ADSL-u, VDSL-u, da mogu da streamujem u full HD-u. Zezir. Pa minimum 6 mega, ako hoćeš i ole neki kršteni kvalitet i ako hoćeš full HD rezoluciju, tada. Da, to su tada bili oni paketi 10x4 standardni. Znaš, ono imaš obije softver i onda to kreće tako. I par godina sam ja tako streamovao i meni, na primjer, obračun onaj mesečni na mobilnom, potrošeni data saobraćaja, ja imam 200 giga saobraćaja na mobilnom za mesec dana, 200 giga. Znaš, ono, veselo. Ma dobro, telefon se usija, ono, ja ga zakačim USB dugim kablom, stavim ga negde gore da bi imao što bolju, kao da mi ne osciluje protok, jer dok streamuješ možda imaš konstantan protok, ono, lepo. I sreće, pa je tu negde bazna stanica, ta MTS-u, ono, i tako da je to ferceralo dok se nisu setili da uvedu optiku tu u kraj. I to je bio ono, kao life saving moment, kao Ali ovde su uveli optiku, ali su dali ADSL pakete. To je bio početak tada, kada su gradili ovo naselje. Kad su ovo gradili, to znam, da. Kod mene bukvalno u stanu testirano 100x100 i kao posle toga dolaze sa zvaničnom ponudom 10x4. To je sad bilo, sad znam da i ovde možete regularno. Da. Kao je to sve. Pa svuda sad, baš na gomile mesta optika po ta, centrima. Ta priča sa streamom, znači, ide tako, i ako kontinualno provaljujem kako da dobijem na kvalitetu, kako da unapredim, jer ja sam hteo zapravo da mi live stream, kad ga ugasim, bude praktično poluproducirani, skoro pa gotov sadržaj, kao da sam ga montirao, da ima uvodnu špicu, da ima jako kvalitetan audio sa mikrofona, da ima jako kvalitetnu sliku i da ima odjavnu špicu i eventualno da ima džinglove koje ja ubacujem preko onih malih interfejsa hardverskih stream deck, tako zvani Elgato i to. I što znači da sam ja tih prvih 4 godine, 5 ulagao svoju lovu živu, prosto, znaš, ti nemaš od toga neke pare, ona. Mislim, niti sam ja ušao kao inicijalno uopšte zbog para tu, prosto, ja bih se igrao pa bi se igrao kod kuće sa i bez kanala.
Jer ja sam ono, sećaš se na Clan Ruru, ono kačio recenzije sa milijardu screenshotova, pa su me svi zezali kao ovo je spamuje sa 100.000 gigabajta screenshotova. Pa to, u jednom trenutku si krenuo neki serijal, ono Gajbu Tron se igra ili vlada. Pa mislim da, bilo je, ono kačio sam svašta nešto, ovaj, pa recenzija je išlo i na svet kompjutera, tadašnji stari, pisao sam iz Urban Bug, onaj mali džep, ako sećaš, za Play elektronsko izdanje magazina naše, staro jest. I ovaj, tako da ono, naš obrni ukreni igru bi se, ono, svakako. I rekao, ajde da vidimo uživo taj live format kako bi funkcionisao. Pa onda imaš bez facecama, pa onda nabaviš ovu Logitech malu kamericu, pa ubaciš i facecam, pa gledaš kako se to sve ponaša. S druge strane, YouTube je evoluirao kao platforma, da. U smislu i oni su polako implementirali neke novine za ljude koji streamuju, ali do dan danas streameri kao ono vrsta su na YouTube-u u zapećku potpunom, ono. Čak i po pitanju i monetizacije i svega, bukvalno kad god se ponadaš, e, sad će malo da obrate bažnju na nas, oni ne, kao uzmu i glorifikuju TikTok format i naprave svoju verziju TikTok sadržaja koji se zovu, kako već zaboravim? Shorts. Shorts, eto, da, znaš. Ovaj, gde si opet u fazonu kao ono, kao stoka, kao vrate, nikad neće, ne mislim. Ali, nažalost, to je mainstream sadržaj koji ljudi očigledno najviše traže, a ti znaš i samo ono kakvi su to ovaj, a si trendovi. Si a o Twitchu nisi razmišljao? Ne. Ovaj, a objašnjenje je vrlo jednostavno. Balkan jednako YouTube. Aha. Ono, englesko, content na engleskom jeziku jednako Twitch. Ako pričamo o live streamu. Znači. Aha, aha. S druge strane, druga stvar je što na Twitchu, ako nisi partner i to, tebi posle 15 ili 30 dana nestaju, brišu se automatski streamovi. Znači, nemaš arhivu, nemaš ništa, ćao. To da, da. A na YouTube-u imaš. I zato ja sad na YouTube-u kada otvorim arhivu i uđeš tamo, ti imaš sve, praktično što sam ono... Čuvao sve, da. Milijardu stvari od toga, taj čuveni walkthrough, walkthrough playlist. Walkthrough playlista trenutno broji 296 ili 7 ukupno pređenih igara, još malo pa 300 pređenih igara. 1111 live streamova podrazumevaju te igre. To je 3600 i nešto sati živog programa. Znači, tu ne računam one klipove koje sam snimao regularno, tu ne računam nikakve recenzije, tu ne računam podcaste, tu ne računam samo walkthrough ono streamove. Eto, to ti je jedna, da kažem, statistika koju sam nedavno malo gledao, pošto će biti, da kažem, ne mali milestone sad, još 2-3 igre kad pređem, pa eto, ono. Ovo, ljudi inače vole statistike, ako to sam provodio. Da. Različite, razne. A imaš neku ekipu koja ne gleda walkthrough-ove zato što ono, hoće sami da pređu? Imam. Mm-hmm. Imam ljude koji praktično dođu da pogledaju prvih pola sata nove igre. Jer ja gledam da novu igru streamujem čim izađe. Obično na današnji dan ako izađe igra, odključavaju je na Steam oko 5 popodne. Ja u 7 imam stream obično. Znači, to su neki večernji sati. I on dođe i pogleda prvih pola sata, gde ja ne namećem svoje mišljenje, ja prosto igram, pokazujem kako jeste i on, njemu je to dovoljno da vidi da li je to za njega ili nije, da li vredi dati novac za igru ili ne, ili eventualno sačekati da se igra pojavi na popustu za 2, 3, 4 meseca, što se redovno i dešava sa svim igrama, pogotovo ovi AAA skupe igre. I ovaj, u tom smislu i oni, da kažem, imaju korist. A ovaj, ima jedan manji broj ljudi koji uopšte, da kažem, nisu toliko za igre zagriženi, ali ovaj, redovno prate jutarnju kafu, to je serijal... To sam ja. Znači, to je serijal emisija, ovaj, jutarnja kafa je doživjela, koliko imam već, 117 realizovanih emisija. A si preskako? Zanimljiv podatak. 117 meseci, čoveče. Ne, nije 117 meseci, pre sam radio svake subote, aha, prvi aha, period. Dobro. Ali sam posle, zbog obaveza privatnih i zbog... nepostojanje dovoljno zanimljivog materijala za 7 dana, proredio na jedno mesečno. 4 nedelje taman se skupi. Pa da, taman, sad ovo je neki optimum onako. I, ovaj, i to je, na primjer, emisija koja je zapravo najgledanija, koju uvek zaboravim da pomenem kad pričam sa nekim o kanalu. Sa mnom nećeš zaboraviti, zato što ja obožavam. Je toliko ono različitih tema. Malo igrice, malo ovo, malo ono, malo i to dam. Sam osmislio kao mesečni pregled najzanimljivijih stvari vezanih za video igre, gaming, nove izdanja, hardware, ali na početku uvek ubacim i malo ono, tipa
neke onako pop science uopšteno, neke zanimljivosti iz sveta koje su malo onako dotiču možda taj domen ili nešto što je ono možda opšta kultura pa treba da se to pomeni, da se zna. Ja sam se sad pretplatio na neke newslettere koji su nedeljni, znaš. A za newsletter je cool da imaš 3-4 teme i onda to je ok, ali u stvari kad bi sabrao 4 newslettera, onda je to idealno za jedan stream. Tako da to je taman ta količina tema koja može da se... 2 sata u proseku traje, jutrnja kafa, kažem, jednomesečno, ali ja bukvalno čim završim jutrnju kafu, ja već od sutra krećem da odvajam sebi linkove za novu jutrnju kafu, znači sve te vesti koje izlaze. Kako taj proces funkcioniš? Na dnevnom nivou, sve što vidim zanimljivo, ja bacam kod sebe te linkove, odvajam ih. Mm-hmm. Imam neke svoje liste i to sve. I onda ih organizujem pred samo emitovanje, organizujem ih u 4 celine. Prvo idu te raznolike vesti, zanimljivosti, smešne vesti, idu prvo tih 10-15 minuta, posle toga ide industry kao vesti. Google, YouTube, novosti, neke velike platforme, neke velike firme, neke akvizicije kao to. I posle toga ide hardware kao 3. celina, kompjuterski i sve što je slično. I na kraju idu same igre u smislu novosti vezane za razvoj nekih novih igara, AAA, indie scena i to. I na kraju idu traileri, AAA traileri i indie traileri. I kod mene postoji ta kultura negovanja indie scene gde ja pratim to i igram na kanalu. Malo ljudi generalno igra indie igre u streamovima, baš. A reci mi ti traileri kad ih pustiš, ili imaš onaj problem sa YouTube? Copyright, naravno. Mislim, skoro pa uvek desi se ponekad da nemam, ali ako je u pitanju ne daj Bože, Nintendo neki trailer, brate, na keca upadaju FBI, kroz prozor. To je Nintendo, bukvalno, oni su molestuju ljude, brate, jezivo na YouTube. Znaš kao, promovišeš, činiš im uslugu, promovišeš njihovu upcoming igru, i znaš kao, promovišeš, popularizuješ je, kako se usudio naš trailer, naša intelektualna svojina, kao ono. Ali dobro, ta priča je ona, mislim, smešna. Tako da, da. I šta decembra... onda se oprostiš od monetizacije toga ili šta uradiš? Pa da, ali to za mene znači gubitak celih 10 centi, koji bi dobio inače za taj ceo live stream. Mislim, monetizacija, nažalost, skoro ne postoji. Zašto? Zato što, da kažem, nemam cifre velike u smislu preglede i to sve koje bi mogle nešto značajnije kao da boostuju samu monetizaciju. S jedne strane, i to je ona mantra što ljudi uvek kažu kao mali kanali ne postoje to sve, ali s druge strane ja sam zapravo od prvog dana bio rešen da dokažem da bez obzira što ti nemaš cifre, ti možeš da plasiraš kvalitet i da imaš ljude koji će to da cene, da priznaju čak i ako te ne vole, i da ćeš moći čak i da monetizuješ na neke alternativne načine u smislu podrške nekih možda brendova ili tako nečega. I trebalo je dosta vremena da ja to kao debunkujem tu teoriju kao koliko imaš subscribera toliko vrediš. Kao ja sam uvek govorio ljudima, klincima pogotovo koji se lože na YouTube, da to ne mora da bude tako uopšte. Zavisi za šta, znaš, za skretanje pažnje na neku temu, je uvek manje više dobro da se postoji broj, ali za taj neki rič, ali za obrazovanje, za edukovanje publike ti je mnogo važnije da imaš manji broj ljudi koji ti veruje i koji znaju, koji imaju proveren track record da si ti neko ko kad nešto kaže to je sa nekim stavom, znači da li je sad nešto činjenica ili je mišljenje, ti to manje više ogradiš, da šta je šta. Da funkcionišeš u legitimnom kontekstu, ja tako to kažem, prosto da ti znaju... Ti si uvijek bio hardverski frik. Ja znam da uvek si imao neko što i najluđu mašinu i ovo i ono, i ako nije najluđa trenutno, bit će uskoro skupljaš za sledeću, tako da tako da nekako u tom nekom hardverskom smislu i tu si u samom startu i to je bio ozbiljan početak sa ozbiljnom mašinom, sa ozbiljnim hardverom, si ušao u celu tu priču. Ja se sećam onih nekih, kad si malo prepomenuo Ruri, ja se sećam tih nekih screenshota koji si ti kačio tamo kao Gajbotron se igra,
što ti screenshota je bilo neko ludilo koje si jedva mogu i da otvoriš pa na ekranu. Pa i tad sam isto proces sklapanja nove mašine, pa tamo kroz fotke, ono tipa koje komponente sam uzeo, kako to izgleda, ono, kad sklapaš, ali su bile fotke, znači. Da, ti sklapaš kompjutere 30 godina. Ovaj, pa igrom slučaja, da, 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 ono, iz prethodnih nekih priča koje si ti pratio, jer si bio deo igronice 2000-2001-2002, znaš da i tamo da smo radili distribuciju samog hardvera, znači prodavali računare cele, održavali to sve, tako da da, mislim, to ide unazad dosta, ono. Od praktično ono, 94. nekako, kad sam ja, da kažem, krenuo da čačkam PC-e, pa smo posle uz ove naše starije drugare učili o hardveru naš, ono, tipa ne samo da ga gledamo sa strane sa strahom, nego da otvoriš to kući, da kreneš da drndaš, znači FIPA, Vlada, Centurion, pozdrav za naše drugare, da, ovaj, koji su tada bili prvi distributeri ovaj, hardvera tamo kod nas, tu je bio... I softver. Barta je bio tu sa njima, Pufta je bio ta ekipa, oni su, da kažem, mi smo onda ono brzo tu uhvatili priključak, malo smo mlađi od njih, naučili to sve i nastavili da se bavimo time. Ovaj, to je danas, vidiš, jako čudno sad kad pomisliš o hardveru i tome. Ali ja kad razmislim, znaš, da nije bilo te faze, razumeš, ti sa takvom lakoćem si u fazonu, kao po dobro, kao stigla nova kartica, čap, čap, znaš, ono, doduši, malo i taj proces olakšan, ovaj, ali opet, znaš, tebi je to nešto što ti doživljavaš kao neku stvar koju ti možeš da uradiš u ponoći, da te neko probudi, ajde, sklopiš kompjuter, sklopit ćeš kompjuter, a mnogim ljudima, znaš, ta neka promjena hardvera smatraju preprekom. Nažalost, to sam primetio kod mlađih, solidna doza nerazumevanja kako funkcioniše hardver ispoljavaju u YouTube komentarima kad se priča o hardveru, znaš, i onda prosto i ti iz najbolje namere da im objasniš, ispadneš magarac na kraju, ono, pošto su, znaš, klinci u fazonu kao, ma ne, znaš, kao, ono, i piči dalje. I ovaj, ali zapravo šteta što je tako, jer jako je bitno proći taj prvi korak, naučiti te osnove o hardveru, da bi imao neko, ono, neko osnovno znanje, da bi posle mogao dalje da se zezeš. Ovo, ali najgore je što, ono, kažem, maš sa njih preskače taj korak i onda, ili ih jednostavno ne interesuje, ono, kao, naš, daju kintu i kao kupe nešto na gotovo, pa im onda prodavac uvali ko zna šta. Ja kažem, uvijek je najlepše kupiti sam komponent i sklopiti, jer onda znaš šta si kupio, znaš kako to funkcioniše kad sklopiš sam, instaliraš sistem sam. I ovaj, super je kad imaš nekog da ti to pokaže. A danas YouTube nudi sve. Bukvalno milijardu tutoriala i klipova kako se sklapaju mašine, kako odabrati delove, ovi najveći tech YouTuberi, to sve redovno kače nove iteracije tih klipova. Evo, danas je zakačio ovaj Pulse Hardware, kako se zove lik, baš sam gledao. Znači imaš neki budget build, imaš ono high-end build, imaš sve živo. Ne, izvolite, mi to nismo imali. Da, da. Ja kad sam krenuo da snimam, YouTube je počeo, tek bukvalno je počeo da funkcioniše. Koja je to bliže godina bila? 2008-2007? Pa, kad je YouTube počeo praktično? Počeo 2004-2005, ali počeo. Da. Ono, ja sam, znaš, oni prvi neki klipovi. Ja sam od 2008. napravio taj neki prvi account. Aha. Postoji anegdota i za taj account. Znaš da tad nisi mogao da kačeš klipove duže od par minuta. Bilo da, je limit, pa su posle kao uvodili one verifikacije razne. Ne, bila je fora tipa, ako nešto kao wow, postaneš viralan, zakačiš, oni ti otključuju da možeš. Aha, aha. I ja vraćajući se s posla tadašnjeg i studenjaka studentskog rada, snimim mobilnim telefonom, tadašnjom nekom Nokijom, vozača te 74-ke ili 94-ke koje vozi na toj relaciji, jer lik na onom volanu autobusa drži oko razapete ukrštenicu i malo gleda na put, malo ukrštava reči. Ja to snimim, okrećim i bukvalno potpuno ono, ne znam koliko je prošlo, par nedelja, gledam vesti na B92 i kao korisnik pod nazivom na YouTube kanalu Vladan 77 kao kačuje klip gde se vidi ovo, ono, evo sa nama je direktor GSP, on dobio otkaz, taj lik nešto kao, brate, no što, digla se cela frka kao kako čovjek sme, naš, kao safety, možda ubio nekog, ovo, ono, i bez veze okačio, neko to našao, iskopao i odjednom taj moj klip koji ima tipa ono 12 pregleda ima za to vreme odjednom nenormalnih 3,5 hiljade pregleda.
ja dobijam od YouTube-a mail kao, ej, you unlocked, kao sad možete do sat vremena da kačete, ili no limit klipove. Škoda, čovječe. Eto ti anegdota, ono, to je bio prvi kanal. No, tu sam kačio story snimke kako otvaram laptopove, servisiram, čistim, drndam se. To mi je bilo zanimljivo tada radim. Onda sam tu storage-ovo i rekao, možda će zatreba nekom. Napišem koja je oznaka laptopa, sve u naslovu lepo i ono, sestra mi donese laptop, ono, unutra, džubreta, ono, tona i ja lagano, naš, sve snimim. Kao snimam mobilnim koji je ono, neki, isto sačuvaj Bože kvalitet, ali kao opet dovoljno. Stori, ne, izvini, snimao sam web kamerom tada zakačenom na moj laptop. Tako sam snimao, pa je bio iole pristojan neki... Malo širi ugao. Snimak, da, wide je bio, da. Ej, di bre, čoveč. Prođuše godine, brzo je. Pa, Boga mi, ja. A, čekaj, šta će ono, si praktično rebrandirao taj kanal u Gajbotron? Ne, to je najveća greška koju sam napravio ikada. Zato što je algoritam jako volao taj kanal. Ja nisam znao uopšte tu priču o algoritmu. Dobro. Ja da sam ga rebrandirao, ja bi imao startnu poziciju abnormalnu, jer bi me non stop izbacivao svuda u pretragama. Ja to nisam uopšte znao. Ja sam bukvalno to ono kao krknuo i ovo kao od nule napravio ovaj drugi kanal. I ono, mislim, a opet kad pogledaš 2015. naš, ono, samo ovaj drugi kanal. Da sam znao, nisam znao. Posle sam skapirao, posle par godina. A šta taj stoji negde u ono šteku i dalje ili si ga pregazio? Mislim da sam ga čak pregazio. Aha. Da, mislim da sam ga pregazio. Tako da, dobro, to je prosto to ono. A čekaj, aj mi sad samo objasni jednu drugu stvar. Koliko ti u stvari streamuješ nedeljno? Nedeljno? Pa pazi, zavisi od obaveza, ali u proseku kad... Ako je sve okej u onom normalnim okolnostima, 6 dana nedeljno. Praznici, odmori... Nema to. Nema to. Ako hoćeš ono, da imaš ozbiljno, znaš, ono, da radiš ozbiljno, nema ništa. Nema praznici, nema familije, nema odmori, nema ništa. I kad je putovanje, kad treba negde se putuje, 1-2 put godišnji, tu je drama. On, znaš, da se organizuje tačno, znaš, šta i kako, da... To postane onako ultraintenzivno. Mislim, što je normalno ako ti od toga živiš. Ako ti, znači, ako to tebi primaran posao i ovo, izvor zarade. Ali raditi nešto iz entuzijazma, to se graniči kod mene sa tim potpuno nekim ono ludilom. Ono. Ti nikad nisi mogao ništa normalno da radiš. Sve što si radio, sve si radio ili 100% ili ništa. Pa da, mislim da je to, ali to mi je skroz okej pristup, brate mili, naš, ili radiš ili nemoj se baviti time, ono, znaš, daj sve od sebe. Ako ništa drugo, čak i da failujem, opet mi neće biti krivo u što god da radim, jer znam da sam dao sve od sebe, kao, pa ako nisam uspeo, Bože moj, nisam dovoljno dobar, idemo dalje, znaš, ono, kao, radit ću nešto drugo. Ali kažem, ovo je nešto što je ono, odavno tu prisutno, znaš, ceo život si u tome, imaš iskustva, zajedno si rastao uz porast industrije video gaminga, zabave kao takve. Znači, paralelno si rastao uz to, jer ono, kad smo bili klinci, bilo su te... Imaš pregled cele slike. Pa da, ali to je jako dobra stvar, jer onda mnogo racionalnije sagledavaš sve, znaš kako je bilo početkom 80-ih, znaš kako je bilo 90-ih, 2000-ih, kroz koje faze je gaming prolazio, od prvih konzola, od arkadnih automata, od ovih malo boljih kućnih konzola, Nintendo, Sega, Mega Drive i to, do naprednijih konzola, kad je došao PlayStation Cat, tu je onako jedan veliki stepenik napravljen, da, ali paralelno sa time PC je ono ušao u priču. Bio CD u nečemu pre PlayStation Cat? CD kao nosač medija? Atari Jaguar CD Edition. Naprimjer. To nije ni bilo kod nas. Da, ovih dana se bavim baš sa tim starim... Ali ono kao tip od Sega sa kertriđa je preskočio na PlayStation bilo je CD-ova. Sa CD-om. Bilo je CD-ova u nekoliko različitih konzola, ali to su sve neke konzole srednje generacije. Slagaću te Nintendo, neka mi ne zamere ove ljudi ako pogrešim, Nintendo GameCube možda, ali to su sve, da kažem, neke... otprilike negde u vreme kada je to. PlayStation Cats izašao. A to je taj skok, to je skok sa medijum. Zato što u to vreme je zapravo taj medijum kao takav i koncipiran i standardizovan, i tako da kažem. Da. To je bio taj trenutak kada je mediji doneo promenu, a ne grafika. I onda su stare konzole koje su bile ono 16-bitne, 32-bitne, 64-bitne, bili su iz fazona, ej, super, kao, pošto naši ovi mediji, kertriđi, to naš kao jako je mala storage space, kao, ajde da bacimo one nepotrebno velike cutscene-ove
u igrama da bacimo na CD i onda neka vuče direktno sa CD u realnom vremenu to ili čak audio soundtrack ili tako te neke stvari. I onda su ljudi, znaš, mogli da prave kompleksnije, veće, ili kao Sony, tipa, kad treba da učita novi nivo, on zavrti CD, prebaci kod sebe, ono, u cache to sve, učita teksturu, učita sve, onda ti imaš bolju igru, raskošniju, vizualno napredniju, znači, next biskup. Level gaming, ono, i tako je to išlo, mislim, CD, PC isto tako. Na prvi PC računari su imali floppy, brate, mili, imaš floppy kao 1,4 mega i vozi. I onda kad se pojavio CD, odjednom imaš 600 megabajta ono, na jednom disku, pa posle 650, pa 700, kao, ako ga overburneš, onaj te fore. Ovaj, tako da, da, to, i onda, znaš, kad ti propratiš sve to, propratiš rađenje interneta kao takvog, čoveče, znaš, ono, tipa 95. četvrte, pete, ono, akademska mreža kreće u Beogradu i kao fakulteti su jedni od retkih koji imaju na izvolte. Znaš, ja 96. krećem da studiram i naravno, gde smo nego da smrdim u laboratoriji za internet i tamo na free internetu. I ono, naoružani s disketama i kao šta radiš, ma kao, ono, downloadujem slike, čekam da mi se jedan wallpaper, ono, posle 3 minuta, onako, učita. Ceo ja ga snimim na disketu i kao, idem kući, onda tradujemo s drugarima to, ove stare igre, kačeš se noću na one prve preteče foruma, one BBC-eve koje su ljudi palili. BBS-ovi, da. Ovaj, palili ih ono, na par sati, dođe 100 ljudi tu nešto i strtlja se, ono, razmeni informacije, razmeni šta već i onda se to ugasi. Ono, i... Fore propratiti sve to, znati i ti si danas zahvalan kad vidiš nešto, kao, wow, kako je grafika, jer sam se igrao ono do juče na 6 piksela. Klinac dođe danas, pogleda Call of Duty novi koji je ono realan, koliko je film, bukvalno. Znaš, kao, nije mi nešto baš voda urađena realno. Ono, brate, film, ono, kao, gaš. Znaš, kao, a igra si nešto, ono, s nekim čičaglišama, ono, si, ono, pre 20 godina, prosto, tako da, ono, Dangerous Dave. Više ceniš to što imaš sada, znaš, da, ono. I, ovaj, i uostalom to je deo istorije, deo kulture gaminga, ta retro era da je tako nazovem, posle nje je došla ta zlatna gaming era 90. Što je jedan Half-Life ono, izađe ono, sa onakom pričom, sa onako, onako dugačka kompleksna igra i tika, ono, pre toga Doom naravno, ono, first person shooter, začetnici Doom, Wolfenstein, ono, id software i to sve. I ovaj, ja sam na kanalu naš se trudio da ubacim te neke klipove koji govore o tome. Da, prvi smo u Half-Life-u praktično učestvovali u priči, bez obzira što je sve ostale pucačine pre toga su imale neku propratnu priču, ali light priča. Praktično je bila irelevantna. Domu, da, mislim, nema priča. Irelevantna, da. Ovde je priča, ozbiljna priča, znaš, da je ona, mislim, jako ovaj, jako veliki pomak u tom narativu, iako ti vodiš nemog protagonistu koji se uopšte ne priča, znači Gordon Freeman je nemi protagonista, ali bez obzira na to ti imaš vrhunsku priču i Gabe i ovaj njegov kolega koji su otišli iz Microsofta i osnovali Valve zapravo su jako dobro tu odmerili i tačno su znali šta hoće da napravi i kako, kada su stekli tehničke uslove u smislu da svoj engine, taj proprietary i to sve, napraviše ga i ostalo istorija, mislim, ono, i sad sve dalje, znaš, to ti je praktično sada model po kom se jedna, ono, single player pucačina sa narativom pravi, ono. Da, i ja sećam kod vas, kada su bile one prve instalacije CS-a, to se instalirao preko Half-Life-a kao patch za Team Fortress. Yes, u igronici instaliraš Half-Life na sve mašine i onda CS kao mod. Team Fortress prvo, zar ne? U onoj beti. Mislim da to je bio jedan instalacioni paket, da, gde si ti sve to natrpao, pa kao igraš šta hoćeš. I to je bila beta, neka 0.9 nešto. I to je bila 2000. godina, 99. kraj 2000. I ovaj, i to ljudima kad pričaš sada, u fazonu je kao CSGO, novi ono, rekao, brate, ja sam, kad je CS 1.4 izašao, mi smo tu već izlazili iz priče polako, kao napustili CS, ono, igrali ga aktivno na godinama, znaš, i posle 1.5, 1.6, a sve vreme turniri. Turniri su toliko upoznavanja napravili, meni i dalje, da, ono, polovina, da, da, poznanstava nekih, eto, ono, i koji su se, pa, recimo, ono, sa Obijem i Nitrom, pozdrav, da, da, ove, sam se upoznao na turnirima, a posle su oni otišli u startup svet, razumiješ. Mi smo ovaj, cimali ljude da dođu kod nas na neke te turnire, Quake, Counter, mi smo išli na druge turnire i onda tu upoznaješ ljude, znaš, kao mala
mala komuna, ali super poznanstva i onda kroz ta poznanstva do dan danas znaš te ljude, poznaješ ih, znaš, ono, već oni imaju svoje porodice, odrasli ljudi, bili klinci svi, ono. Tako da i to je super, zato što si imao taj moment socijalizacije prave, van kuće, van tastature, što klinci danas vrlo retko ili uopšte nemaju. Još on je zaboden, dete danas zabodeno tu, ima broadband internet, što znači da ima multiplayer dostupan u svakom trenutku i on ima svoje virtualne drugare koje možda viđe eventualno u školi, ono, kao, ili, znaš, ono, i to je sve, ono. Da, sve je virtualno, otuđenje sve je nastavljeno instant. dalje tokom godina, ali evolucija video igara kao tako je prešla, ono, veliki, veliki put od 70-ih do danas. Mislim, svi svedočimo. Neko je ovde skoro ispričao baš u podcastu, kao kad je rekao kao deci, kao ja sam živio u vreme kada nije bilo interneta, znaš, i kao klinci ga pitali, kao, na koliko, na jedan dan? Kao, na život. Znaš, kao, klinci ne mogu da percipiraju to vreme pre interneta, da interneta nije bilo. Oni pre internet era i oni mogu da percipiraju samo to da interneta nema na par sati ili ga nema na dan, znaš. Dobre. Oni samo to mogu, a, znaš, ne mogu da razmišljaju u vremenu. To je jako bitan moment, da. Toga, i to uopšte da su njihovi roditelji živeli u tom vremenu. Da. Znaš, ti sad kad kažeš nekom vreme bez struje. Znaš, ti nemaš... Da. Kao nama, kad bi neko rekao, živjeli smo bez struje, pa kao nije bilo. Imaš kandila, vrat, imaš fenjer, imaš... Pa da, možda eventualno, naša generacija, možda eventualno babe, da su možda bile u nekoj varijanti bez struje, u nekim predretna generacija, u nekim ruralna područja, seoskim varijantama. Zadnje sunce ješ da spavaš, bro. To. U 9 sati svi spavaju već, ali ustaju u 5, ono kao. To, energy saving, tako zvani. Prosto to je bilo to, vezan si za ono, dan i noć. Da. Ali klincima sada, da su njihovi roditelji živjeli u vremenu bez interneta, je kao... To je, ali to je super, kad si ta generacija koja je imala priliku da iskusi i tu stranu, plus sad ovu drugu stranu, i onda tačno vidiš razlike, vidiš šta su pozitivni i negativni aspekti te tranzicije sa starog na novo. Oni to ne mogu da znaju, da. Jer nemaju to prethodno iskustvo. Ali mi smo učili tehnologiju kao strani jezik. A njima je tehnologija maternji, znaš. Oni su se rodili sa tim. I onda, a to što mi znamo i prošlost, znaš, to ti kao da znaš dva jezika, i to što se mi konstantno trudimo, naravno mi koji smo na toj nekoj granici, koji smo u toj celoj priči, znaš, to što se trudiš da prevodiš to između različitih generacija, da imaš uvažavanje prema nekome ko ne razume tehnologiju, da hoćeš da objasniš nekad i da spustiš nivo konverzacije na neku priču, da objasniš neke kompleksne stvari u tehnologiji na jednostavan način, to ljudi znaju da, ono, naročito klinci da budu fuzano, kao, šta mi sve ovo pričaš, znaš, sve što je bilo pre 2008. pre smartfona ne važi. E pa to je problem, način tumačenja njihovog zapravo se razlikuje od tvog tumačenja celog tog toka i tih stvari koje neko uzima zdravo za gotovo danas, eto internet, struje, ne znam šta je ono, a ti si zahvalan ono što ima interneta, što ima struje kao inaš ono. Ali upravo ti recimo to stavljaš negde, da kažemo, na neke paralelne tokove, a kada pričaš, primarno pričaš u gamingu, ali mnogo važno i to tvoje praćenje hardvera kroz sve te godine. Pa da, hardver je dosta evoluirao i tu isto ljudi, ako žele, ako ih interesuje, mogu vrlo lako da nađu dobre dokumentarce, na primjer, jedan od njih govori o razvoju AMD-a, Radeona i celu tu istoriju njihovu do današnjih dana, jako, jako dobar ovaj dokumentarac, ja on tako iskopam povremeno pa pogledam. Pominje se često kod mene na kanalu stariji igrači, vršnjaci, često pominju sa setom Voodoo grafičke karte. Voodoo je radio baziran na toj 3DFX tehnologiji OpenGL taj. Njihov imao je najlepšu tu color paletu pastelnu, imao je te zamućene ivice kao takav. Međutim, nesreće u tome što su hardverski postali, da kažem, nepraktični, jer su im karte bivale prevelike, ove nove Voodoo 3, kad je već izašao i to sve.
i propali su, to jest kupila ih je Nvidia, pokupila te fičere iz njihove tehnologije i tada Nvidia kreće uzlaznom putanjom da piče, ono, oni su imali tada u to doba Bench i Riva TNT, oni 16, koji su onako bili sirovi, znaš, ono, i to sve, i onda ono, kombinujući sve te tehnologije i ta rešenja, zapravo kreću da osvajaju tržište i da ostavljaju AMD polako iza sebe, ono. I evo ti danas kakva je situacija, ono. Da. Sim, imao si tu i neke treće proizvođače i razne neke pokušaje, isto kao i za procesore. Ono, onaj Cyrix čuveni koji je propao i ostao samo AMD i Intel. Znači, bukvalno imaš po dva ono velika igrača, ono, znaš, i kao to je to, ono. Cyrix je bio ono u vreme Pentiuma. Da, pa da, oni su baš, ono, da, ono, okolo pre pojave tih. A kako je teko taj razvoj kvaliteta za sam stream? Jer ja znam da ti jedan od retkih koji streamuje u višim rezolucijama. Ta priča isto ono puno istraživanja, kažem... Optika. Ne može više telefona. Pa dobro, da, ajde, broadband je jedan od bitnih preduslova, ali eksperimentisanje puno, a za eksperimentisanje treba oprema, za opremu treba pare, znači moraš sam da daš lovu, jer ono, znaš, nemaš ti sad neku lovu da zarađuješ od toga da bi mogao finansiraš to svoje ludilo, finansiraš ga sam od svoje plate, ono. I onda je ono što odvojim pare, ono što kupujem hardware, kupujem, isprobavam, nešto daje bolje rezultate, nešto ne. U jednom trenutku se svičujem sa regularnog streamovanja na dual PC setup stream. I to je isto ono neki, da kažem, milestone veliki, gde ja imam dedicated stream mašinu, koja prima sliku i zvuk sa moje gaming mašine. I na toj dedicated mašini je OBS, koji sve te elemente plus facecam, plus ove animirane banere i ostale elemente streama kombinuje i gura i ispaljuje na YouTube. Što znači ako mi se zapuca igra i komp, ja mogu da restujem komp, ja sam i dalje u programu. Stream, da. Ja sam i dalje u programu, sačekamo da se restartujem. Kratka poruka od naših sponzora. I onda sam posle toga, mislim kad je prošlo već određeno vreme, kada sam imao maksimalno kvalitetan full HD stream, ja sam bio ispozvano, daj vreme da ono, naš, kao podignemo stepenik, šta je sledeće logično, pa kao 2K stream, to jest 1440p stream, rezolucija 2560x1440, ono. I ja krećem tako da streamujem, i to na onom mobilnom telefonu još uvek sam još bio. Uvijek? Da, šest meseci nekih. Sam još na tom mobilnom, gde mi je tada već trebao upload 15-16 mega. Taman knap, imao sam 20 mega uploada, knap onako. I to, molim Boga, me ne zove niko u to vreme. To je zove neko puca, stream puca sve. Pa da, naš kao, a ne mogu offline, kako ću. Mora budeš da, on. Da, da, da. Dobre, čoveč. I tako sam funkcionisao. I posle sam shvatio tek u razgovoru sa likom koji je radio za Google, koji ima te insajderske informacije, da je od pre ne znam koliko godina zapravo Google stream platforma optimizovana za 2K rezoluciju, da daje najbolje rezultate, najbolji kvalitet u toj rezoluciji upravo. A ja već kao neko vreme u 2K pičim i kao svi kao kako dobar stream, kako dobar kvalitet, kao, znaš, ljudi me gledaju, puste na 4K TV, ono, izgleda super i to sve. Gde sam ja, eto, kao da kažem, ono, srećna okolnost, tako se poklopilo. A vidiš, poklopilo. Recimo, za ove obične YouTube klipove, u nekim, ono, YouTube tutorialima sam baš video da kao napravite vi to HD full montažu, kao uradite upscale na 2K ili na 4K prilikom eksporta, kao ne kapiram, kao imaš izvor koji je lošije kvaliteta. Pa strečovat ćeš ga, znaš, i to će. Ali kao YouTube ga mnogo bolje prihvati. Pa da, zato što inicijalno, ali to je fora i sa rezolucijom, ali zapravo više sa bitrate-om. Jer ti bitrate kada menjaš, ti možeš da snimiš klip bitrate, ono, tipa 10.000, možeš 50.000 bitrate, onda će ti klip biti 1 giga ili 10 giga, lupam, ono. I što veći bitrate natrpaš, biće fizički veći i teži za upload klip, ali će YouTube-ova kompresija, njegov enkoder, manje da ga uništi posle. Imaćeš bolji kvalitet.
I ja imam neke eksperimentalne, te ranije stare, ono 4K klipove, gde sam gurao neku abnormalnu, neki bitrate 250, ono. Tu ispadne klip, sećam se da sam radio skoro sada, klip je bio nešto tipa 60 GB, ono. Znaš, i ti to moraš sada, sreće, pa mogu da uploadem, ali ispadne kad ga pustiš sad u 4K, taj gameplay, neki showcase ti bio benchmark, znaš kako izgleda, ono, vrišti sve. Kako idu ti eksperimenti, s obzirom da je stream u pitanju, ako nešto ne radi? Znaš, prekineš eksperiment, prekineš stream, obrišeš stream. Ne, ja stream. Jer gomila mi stvari deluje da se to kad se testira, eksperimentiše, testira uživo. Pa jeste i nije, zato što uživo može da bude uživo, vidljivo javno, a može da bude unlisted uživo. Aha. I da vidi samo neko ima link. Aha, ti pustiš, sakriješ. Ti pustiš live stream skriveni, unlisted, i ne vidi niko, osim oni ljudi kojima ti pošalješ taj link. Znači, ljudi koji su tu da testiraju sa druge strane. Znači, aha, drugari moji koji imaju 4K televizore, monitore i te fore, i onda kao, ajde vidimo naš, kao kako. Ili jednostavno ne vidi niko, nego ti urodiš te stream par minuta, ugasiš stream, sačekaš da ga YouTube sažvaće 10 minuta i onda ga sam pustiš, dovidiš svoj rezultat šta si uradio. I to ti je, da kažem, tako izgleda testiranje stream, različite postavke, parametri, kvalitete ili čeg, šta god radiš. Ono. Znači, ne moraš ti da sad ono, uzbunjuješ ljude da njima stižu non stop notifikacije. Ej, Gajbotron online, kao posle 10 minuta offline. Opet online, offline. Pa to... Ove... Zato sam ti pitao, to je taj da me interesuje. Da, može, sve. Iza scene. Napravio si Gajbotron školu streama. Sad, baš smo nekako došli sad kontekstualno. Pa da, posle određenog perioda, do toga, proučavanja. Da si napravio to i mnogo ljudi je hvalilo kako si napravio kurikulum, kako da kažemo, kako si sistematizovao pa da. Sve i kako je to sve objašnjeno. Kako došlo do toga? Pa... Ja sam radio u školi kao profesor informatike. Znaš kao... Idemo redom. Sve staviš na papir, ono, kao i uvek. Staviš fusnote, napraviš neki skelet toga što hoćeš. Posle šta je tu toga... sve objašnjeno? U školi streama, to je moje, ne znam koliko traje taj klip, sat i po vremena, nemam pojma. Sam objasnio sve živo. Znači, krenuo sam od osnova. A osnove su tipa prostor u kome streamuješ. Kakav je prostor, da li je akustično tretiran ili nije, ono, kakav ti je sto, da li hoćeš facecam, ako hoćeš, kako ti je osvetljenje, šta ti treba, pa onda ne znam, ono, gde su ti utičnice, da li su blizu, jel nisu, naš, odvojena utičnica za ovo, odvojena utičnica za ono, znači tako neke fore, pa onda ide hardware, ono klasika, gde sam ja napravio link odvojen sa nekim svojim preporukama za low budget, medium budget, high end konfiguracije za gaming i čak i za dedicated stream mašinu ko hoće taj dual PC stream setup da radi. Posle toga ide OBS software, njega sam raščlonio na nekoliko ovih stvari, znači kako kreiraš scenu, šta su osnovni elementi scene, pa onda idemo kvalitet slike, kvalitet zvuka, naš, ti neki parametri, pa onda u zavisnosti od toga kako brzinu interneta imaš upload, šta možeš zapravo sebi da priuštiš od tih kvaliteta. Pa da, znaš, ono bukvalno, i na kraju tu imaš onaj deo onim notifikacijama, a to klinci prvo pitaju, uopšte ne pogledaju klip, nego, e, kao Gajbo, kako da ubacim notifikaciju za ove, kako se zovu, donacije, kao nešto, prvo, e, tako deca razmišljaju, kao danas. Ajmo odmah donacije. Ono. Čekaj bre, stani malo, naš, namesti sve, ono, donacije ćeš lako, naš, kao ono. Kakve donacije? Ja donacije nisam uključio na kanalu prve 3 godine, uopšte, tek tamo 4. godinu. Pa što nisam imao opciju, kao za donacije, ono. Zato što nisam, pa da, nisam uopšte imao... Dobro, neki, ja sam ne mogu da percipiram vremenski, zato što neke od tih stvari nisu postojale kad si počinjao... Bile su donacije, mislim, uvek si na PayPal i na, znači, da, mogao, kao third party. Aha, ono, third i party. I samo da uvežeš notifikaciju ko će reagovati na tu uplatu u streamu i kao imaš taj, je donirao, nemam pojma. Imao si i tada third party alate. Sad imaš po defaultu sve to već integrisano u OBS, mnogo je lakše sada je insert coin, samo ga pukneš i sve imaš ono na gotovo. Tada si morao sve to kao neke posebne pluginove da guraš u OBS sa svih strana. Znaš da se kao
dovijaš i to. Ili da instaliraš onaj Streamlabs u OBS, pa koji ima to, koji, te koji ja nikad nisam koristio. Ali što su mi uvek delovali zlo i na kraju se pokazalo da jesu zli. Stvarno? A znaš da tu aferu? Ne, nisam ispratio uopšte. OBS Studio je open source projekat. Da, on jeste. Besplatan. Da, pa to, oni su pokušali, to oni su pokušali da im ukradu i da licenciraju to na svoje ime. I ne samo to, još neke druge intelektualne svojine su pokušali bespravno da prisvoje, na što su reagovali i sami ovi kreatori, plus kompletna komuna gde su onda ovi ustuknuli. To je trajalo nekoliko meseci, cela ta drama. Ja te nisam ispratio, u nekom trenutku sam ono kao gledao, streamovao sam nešto kratko i... Ti više nemaš u Streamlabs nazivu OBS više, ja mislim. E to kad je bilo. Mislim da više nema. Ono. Ali su imali jako primamljivu ponudu, znaš, je bila varijanta... Zato što su ono... For Dummies napravili paket. Da, napravili su For Dummies paket, sve ti implementirano. Je. Pa da. I ovaj kao ja sam uvek ovaj, zato što mi je nekako bio fleksibilniji, ne vezujem se, ne moram dajem svoje kredencijale za moj kanal, ne daj Bože neki lik nešto bude, neki breach kod njih, security, ode ti brate sve živo, neko ti preuzme kanal i ćao, mislim, bezvezan. A i ne treba mi, šta će mi, volim sam da tinkerujem, da čačkam, naš, da eksperimentišem i to. Tako da ono, u toj fazi to je bio 2K stream, cepamo kvalitet i napravio sam tu školu streama, baš da me ne bi svaki dan ljudi cimali pitali, a ovo imaš, koja? Imaš sve, pa ne, nego prunaš ono, staviš one timestampove, sadržaj da, lepo da. I ljudi znaju kroz klip gde se šta nalazi u klipu, pogledaju i to je to. Mislim, od tada do danas se ovo dosta već prošlo vremena, ali velika većina tih stvari je ista, da kažem, konceptualno ista. Ono. Samo što je sad još malo lakše. Eventualno. I veoma slično i sa podcastima. Kao, ono. I nedavno, evo i to ću isto da ovaj kažem, nedavno, baš nedavno, ono, nema ni mesec dana, sam prešao na stalni 4K stream. Aha. Na stalni 4K stream. Iako, koliko to traži? Iako od... YouTube još uvek nije završio sa implementacijom tog novog famoznog enkodera koji je isto open source i to sve, koji je dugo najavljivan, koji se zove po inicijalima našeg diktatora, ovaj, ima oznaku 1 na kraju, ovaj, tako da tek treba do kraja da implementiraju full podršku, što znači da ću ja još dobiti na kvalitetu dodatno malo, a i sam OBS software ovaj, kod sebe u novim verzijama će imati, da kažem, još bolje integrisanu svoju podršku za to. Znači moraju obe strane da imaju podršku za taj novi enkoder kako bi ti imao maksimalne rezultate. E sad ja sam ono na Discordu ovaj, OBS-ovom i na Discordu još par nekih entuzijasta koji se bave striktno kvalitetom streamova, s tehničke strane, to njih interesuje, ne interesuje i gaming, nego prosto stream i encoding kao takav, ono, to ih, one. I tu ovaj, sam ovaj, se dosta konsultovao s njima i imao sam nedavno ovaj, neke zatvorene isto eksperimentalne streamove da vidim i sad trenutno stojim na ovim setovanjima kakva jesu, ali do kraja godine će se to još malo promeniti, ali opet sam, da kažem, podigao stepenik za još jedan iznad što se tiče kvaliteta samog streama, eto. To je to. A gomila tih stvari je sad vezana sa podcastima, ovaj, i ne znam da si vidio da je sad i YouTube ovaj, pustio kao podcast, kao kategoriju, kao novi settings, novo podešavanje, da možeš da određenu playlistu da definiš, da predefinišeš kao podcast i onda može da se sluša na YouTube Musicu. Nešto sam video, da, zbog tog YouTube Musica da su to da, nešto kao uvezivali. Pa i generalno ljudi koji gledaju, slušaju podcaste. Jako... Pa sigurno polovina samo pusti u pozadini i sluša pa, da, dok radi nešto drugo. Ali gomilo ljudi smara što kad ugasiš telefon, ovaj, a to može samo sa premiumom, ovaj, kad ugasiš telefon ne nastavlja ti zvuk. Aha. Čuo sam da ima neke third party aplikacije da može kad lokuješ fon, da, ti ide, da ti ide YouTube dalje. Dobro, ni ti ne voliš pirateriju, tako da to mu dođe. Pošto mislim da su neki browseri u pitanju. Ovo je valjda no, kao na premiumu može, premium ostaje i music ostaje i kad ga isključiš. Sad su zakačili to sa podcastima kao novu opciju. Si vidio da predsjednik planira da pokrene podcast? Vidio sam ga citiš, jer ovo... Jel bi ga savjetao? No comment. On. Koji mikrofon da kupi? No comment. Ljudi koji me prate znaju kakvo mišljenje i koji moj stav ono prema celo toj priči. I smešno im je, vratno se sad smeju dok gledaju ova stara ekipa iz Gajbotron kanala. Kao...
Koji bi mikrofon Gajbotron preporučio predsjedniku? Koje teme će obrađivati u jutarnjoj kafi van gaminga sve? Van gaminga? I hardvera, naravno. Te teme smo ono što je u fokusu trenutno, prethodnih godina je to bio COVID, dosta. U svakom mesečnom izdanju smo pokrivali nove statistike, nove cifre i to sve. Ali kad je tek, na primjer, počeo ono, sama epidemija, kad je bila na samom početku, ja sam zvao dva drugara koji su lekari ono, i napravio sam podcast ono, s njima gde su oni rekli klincima, bilo tu raznih ljudi, bilo tu lupetanja, ono, sećaš i sam što, čega je sve to bilo, gde su oni ljudi objasnili lepo. Sad samo nije aktualno i dalje to sve. Da, i dalje to. I dalje svinjac. I dalje haos. A dobro, ono, ljudi su takvi. Naprimer, ali dobro, to je bio odvojen podcast, ali uvek smo u kafi da skretali pažnju na ono odgovorno ponašanje u okviru cele te situacije itd. Dosta u vezi univerzuma, znači astrofizika i te stvari smo pratili jer je bio lansiranje James Webba, u pripremi je bilo, pa je posle bio lansiran, pa smo i to propratili. Pa su stigle prve slike. Pa prve slike, jeste, i to pratimo. I imam sekciju, par vesti uguram koje mogu da se kategorišu kao vesti iz nesvesti. To je ono tipa, pa ono Darwinova selekcija, ljudska glupost. Aha, besmislice. Da, to ima. Evo i sad imam baš zanimljivih par primjera za ovu subotu sada. Vidjet će ljudi u čemu se radi, ali tu su uvek slatko na smemu, ali s druge strane to služi kao opomena ljudima da ne budu glupi, ono, znaš, da uključe mozak. Prosto kao negativan primjer dajem nešto uvek, ono, znaš. Pre nego što pređemo na ove klasične teme o gamingu, hardveru i to sve. Tako da tih prvih 15-20 minuta uvek ide na tome i ljudima je prosto ono, navikli su na taj format. To je nekako spontano sam ga uobliči, nije to od prvog dana tako. Ali tih dva sata nekako sam, nekada i probijemo termin, bude i duže to. Ali uglavnom poslednje subote u mesecu 11 časova, ono. To je start. Kapiram da... Bilo je ranije pre, ali ljudima mrsko bilo da se bude ranije. A i meni, ja moram da ustanem naš. Dobro, ovo će da izađe posle kafe. Ovo je epizod. Da, pa dobro, ali ono, kafa je na kanalu. Da, kafa je sad već na kanalu, možete tamo da se vratite. Jutarnje kafa izdanje 118, ako se ne varam, možda i grešim. 118, ovo je sad bilo 117, tako da možete da se vratite tamo da pogledate na Gajbotrum kanalu, ukoliko ste pretplatnici ovog kanala. Verujem da će dođi gomila ljudi sa tvojeg kanala koji već znaju za kafu. Šta planiraš za Starship? Za Spaceship, u stvari. Starship, kako se, ovaj SpaceX-ov, ovaj najteži novi, će ubaciti nešto o tome? SpaceX, misliš na ovo njihovo probno lansiranje? Probno lansiranje ovog najnovijeg, najtežeg, da. Većih nosača, većih raketa i to. Pa ništa, da, ništa spec u smislu, da kažem, neću nešto pridavati pažnje tome, jer to je proces koji će biti dug, oni će imati gomilu lansiranja dok ne utanače sve parametre da to bude onako besprekorno od početka do kraja. Što oni sami kažu, ovo je bio uopšte uspeh da raketa napusti lansirnu rampu, znači oni su računali samo to da ostvare, sve preko toga je bio bonus. I sve posle toga što se dešavalo su njima dragoceni podaci koji oni prikupljaju, terabajte podataka sa svih strana dok se dešava cijel taj proces. Da, gomila ljudi se pita da li su oni sami uništili. I sve to je u stvari začetak putovanja na Mars naših letelica. Da nešto tamo bespilotno stigne, sleti, istovari tovar određeni, šta god to bilo, neki novi roveri, dok se ne nađe jedan dan ono posada koje je dovoljno dosadno i kaže da, mi smo voljni da 3 meseca ono, budemo u raketi, da odemo tamo i da napravimo prvu kolibu. Škao, na Marsu, ono, to ti je ono, Elon Musk i njegovi tripovi, ono, koje gleda onaj sa Matt Damonom, onaj Mars tamo, kad ga i krompiri te priče. Ono. Eto, to je to, da, simpatičan film. A neki čak pričaju o tome da postoji šansa da hoće da grade i neku stanicu ozbiljnu u ovoj bliskoj orbiti. Da je to u stvari razlog za te teške rakete i da je onda odatle im je kao mnogo lakše da poleću i da kreću. Da je to mnogo kao da praktično je ovo početak nekog spacelifta.
Pa što da ne? Mislim, pazi, sve to što se radi je dragoceno iskustvo. Ne samo za njih koji to rade, nego i za posmatrače. Znaš, gledaju Rusi, gledaju Kinezi, Kinezi imaju ono ozbiljan svemirski program, ono, gledaju Indijci, gledaju svi živi, znaš, prosto uči se. Danas vidio da su našli neki rover na Marsu, ono, kineski. A to je onaj, da, to je njihova ta priča, ono, kao sleteo, ali umro odmah i stvari, a dobro, nema veze. Mislim, mi se smemo Kinezima, ali nije smešno. Ovaj, tako da učiš i na svojim i na tuđim iskustvima, znaš, sve to u cilju napretka čovečanstva, nauke i čovekovog prisustva u svemiru van planete Zemlje, znaš, ono. I smešno mi je kad pričam o tome, ovo, u jednom trenutku i onda posle par sati vratiš se ovaj, u neku ultra primitivnu realnost života u Srbiji, gde si sveden na neke najbazičnije glupave teme, tipa kako preživeti dan, ono, i stići sigurno do prodavnice i nazad kući, ono, ti se ništa ne desi, da ne upadneš u šaht, te ne prebije neko da ovo, da ono, znaš, kao, a tamo neko se bavi za to vreme takvim stvarima, ono, science breakthrough. Jako upadneš u šaht, da možda stigneš do bolnice, ono, i da stigneš na red. Da, bre, čoveče, da, znaš, ti nije ti dostupan taj nivo sadržaja takvih, jer si onemogućen surovom realnošću života ovde gde si sveden na to puko preživljavanje, znaš, kao ono, ako hoćeš i ole pristojno živiš, mora radiš tri posla, ili da si naravno ono, kriminalac, znaš. Tako da, ono, otišli smo s teme, bre, potpuno, ono, levo. Jutarnja kafa u svakom slučaju kombinuje uspešno. Sad ćemo dopunimo ovu kafu, pa da nastavimo dalje. Može. Nastavljamo, dopunili smo kafu, pa hoću sad da dođemo do teme koja je meni u principu najvažnija u razgovoru sa tobom, a to je formiranje te neke zajednice kvalitetne publike, ozbiljnih ljudi. Ti si dosta bio rigorozan po pitanju pravila i svega toga, čak sam i zapisao tvoja pravila, pa ćemo prođemo jedno po jedno. Ali pravilnik, da, to ti je ono što, mislim, slažu se ljudi sa mnom koji inače su na YouTube-u, ovaj, kako zacrtaš na početku te neke crvene linije, tako će ti biti posle nadalje, ono, zanevek, i to jeste tako. Tako ćeš publiku da navučeš i imat ćeš takav imidž i prosto to je to. Kod mene je bilo strožije u smislu da, kako da kažem, nisam hteo da pustim onoj negativnoj selekciji da guši ovu pozitivnu, prosto, znaš, to treba da bude neka oaza, ono, neke dobre pozitivne energije, kvalitetnih sadržaja, a s druge strane i sam moj sadržaj je tako koncipiran da on sam po sebi filtrira ovaj negativnu publiku jer im nije zanimljivo. Znaš, njima nije zanimljivo jer ja ne igram ono, non stop onih par nekih igara koji ovi ljudi koji skupljaju takvu publiku vrte svakodnevno, one od GTA i te fore, nego prosto, znaš, ono, drugačiji je format i to njima nije zanimljivo, čak i ako zalutaju, oni će vrlo brzo da odu sami, znaš. Aha. Druga stvar je da ti posle određenog vremena kada imaš tu neku core publiku koja je stalno tu kvalitetnu, u jednom trenutku chat krene sam sebe da moderira. To je ovo prvo pravilo. Ako planiraš da troluješ, vređaš i ni podaštavaš, očekuj isto. Pa, dobro, da, mislim, to je čisto eto kao upozorenje, mada s druge strane retko koji čita to, ali ja sam stavio dole disclaimer, pa izvini, ono, što nisi pročito. Znaš, ne možeš dođeš i da se ponašaš nedolično, i tako da kažem. Ovaj. I posle par godina mi je postalo super što ja nisam morao svoje vreme usred igranja igre da trošim svoj fokus, da skrećem sa gameplaya na nekog ko divlja u chatu i šta već radi, jer čim tako tako zaluta i krene nešto, sama publika, drugi ljudi, gledalci ga upozore, e, kao izvini, kao nema toga ovde, kao, znaš, ono, te fore, e, druže, kao, e, pozdravi me, kao, znaš, e, a što igraš ovo, ajde igraj ono, kao, to ti ko na svadbi, znaš, ti držiš harmoniku i ti trpaju crvenu i koje, ajde sad ovo, ajde sad ono, nisam ja taj, znaš, kao, to je to, ono, prosto, tako da tu podvučeš, ono, znaš, trtu i zna se šta može, šta ne može. I onda, i s druge strane, imaš isto ono pravilo da na svakog banovanog takvog lika koji zaluta, će ti doći sutra pet normalnih ljudi na kanal. I to jeste istina, to je činjenica. Znaš. E, ali s druge strane, downside toga je što imaš mali kanal. Nemam 100.000 subscribera, razumeš, ono, nego imam ono jedva 20, na primjer. Da. Znaš kao, e, to ti je fora, imao bi mnogo više. Ono.
Imaš i ove neke naše domaće, ove, kako se zovu, patriote, ne znam kako, i oni često zalutaju tu sve, i onda, znaš, kad krenu da mi pričaju, e, kao mnogo koristiš kao engleski ili te fore, a što nije ovo ćirilicom, a što ovo, što ono, znaš, to je taj lažni patriotizam ovih likova, što Kobajagi, ono, brane Kosovo već tako 10 godina iza tastature, a u stvari promiče im ono ispred nosa činjenica da moj patriotski akt, ono, je veći od bilo kojeg njihovog akta, a to je da sam svesno započeo kanal na našem jeziku, za našu publiku, apsolutno svestan toga da nikada neću moći ni delić monetizacije da ostvarim ili bilo kojih drugih benefita, rič ili šta god, da sam na engleskom počeo to da radim. Pritom bi mogao to sve da radiš na engleskom bez problema. Bez problema, pre svega zato što imam kvalitet koji ne samo da može da se meri sa najkvalitetnijim stranim kanalima, nego da je apsolutno na tom najvišem nivou. Razumeš? E, i onda kad pogledaš da na Exiju prostorima ima lupam 15, 16, 17 miliona ljudi, to je tvoja potencijalna publika. A ako radiš na engleskom, ceo svet je tvoja potencijalna publika. I sad zamisli, znaš, ono, e, to su te cifre smešne. Ono. A opet s druge strane, i to isto bitno što naši brendovi koji sarađuju sa content kreatorima nisu bili svesni do skoro toga, ne mogu oni na tebe da gledaju kroz prizmu stranih YouTube kanala i cifara. Jer ako si ti ovde skupio 10.000 subscribera, ti si zapravo kao stranac koji skupio 100.000. Isti kvalitet, isti napor si uložio u to, samo što je on mnogo, znaš, na engleskom streamuje, ceo svet ga gleda i samim tim i vi imate istu vrednost i on mora toga da bude svestan. Znaš, ne, to sam isto htio da kažem, to možemo posle da se dokačemo ne, te teme. Ne, često se te stvari upoređuju i sa kanalima koji imaju veliki broj ono pratilaca, a kvalitet je neka odluka o konkretnoj kupovini ili slušanje preporuke nije isto na tom kanalu gde je neko samo zabavan. Gde je neko zabavan, gde je pitanje koliko je ko legitiman, ono, da, po pitanju onoga što predstavlja, promoviš ili šta i god. I gde se ide zbog svađa i raznih nekih bifova. Pogotovo to, ti sadržaj, te drame i te zezelice i ljudi koji su svoju popularnost i ogromne kanale sazidali na pre svega nedoličnom ponašanju, psovkama, ono, negativnim stvarima koje su tu predstavljene kao potpuno normalne, opšte prihvaćene stvari, to je već druga stvar. I naši brendovi, to sam primetio u poslednje 2 godine, su naučili na teži način da to zapravo nije najbolji način da sebe plasiraju, predstavljaju, jer nemaju ništa od tog uloženog novca. Ili posle moraju da se izvlače iz saradnje, ako tako neko napravi neko sranje. Tako je, bilo je tih primera, vrlo lepih par primera, kada taj neko upadne u dramu ili čak bude optužen za neke ozbiljne stvari i to sve. Izvlači da imaš, se. Da, i polako je krenulo to da se menja i kod nas, i to mi je drago. Znači, ljudi su postali svesni da ako neko ima, ne znam, neki milionski kanal i ti mu daš neki svoj proizvod koji je skup, to ne znači da ćeš ti napraviti dobru promociju preko toga, a razlog je taj što džaba tebi što te gleda milion ljudi ako su to milion klinaca. Oni nemaju svoj novac, nemaju svoju platu. To su ljudi koji nemaju svoju kupovnu moć. Da. Ako te gleda starija publika koja ima ono svoju platu, oni mogu sutra da odu i da kupe to nešto kod brenda koga ti zastupaš ili promovišeš ili reklamiš, šta god. Znači, da, to je isto velika razlika. Da, to je ono što ga kažemo. Veliki brojevi su samo dobri da skreneš pažnju i da staviš neku prepoznatljivost. Inicijalnu poruku da stigne do što šireg broja ljudi. Okay, ali tu se završava cela priča. E, tu se završava, to je glavna stvar. Dalje garancije ne postoje. Tako da, što se mene tiče, ja kažem ljudima uvek, bitno da imaš kvalitet i da si legitiman u tom nečemu što radiš, pričaš, šta već. S druge strane, kad me mlađi pitaju kao, ej, hteo bi da streamam ovo, ono, ja uvek prvo što im kažem je ono, sve što uradiš u live streamu, kažeš, uradiš šta god, čak neki detalj iza tebe u sobi koji se vidi na facecamu, sve to neko može da zloupotrebi, da ovo, da ono, uvek može da ti si odgovoran za sve što kažeš ili uradiš u streamu, odgovoran si. Sve to zbir tvog nekog nastupa. Prosto, da. Imaš odgovornost za sve to što si uradio i kazao i bitno je da ljudi budu svesni toga. Prosto, znaš, da imaš neki ono moral, etika da stoji za toga što ti radiš.
i da te ne bude sutra na kraju krajeva sramota sopstvenih streamova u kojima si ne znam šta radio, prengovao ono stare ljude i gađa ih balonima punim vodom s terase i to. Mislim, razumeš? Da. Okej, tako se publika velika navlači, ali to, je, to što ne znači da je, da je ispravno, to je potpuno pogrešno. Nažalost, to je deo mainstream materijala. Da, nažalost. Ali ono što se nigde ne uzima u analitiku, to je koliki je procenat tih nekih negativnosti i tih nekih običnih ljudi koji, kada pogledaš u društvu, ljudi koji ne učestvuju ono, na milion mesta, su u stvari konzumenti koji su tihi konzumenti, koji su tiha većina, koji neće ostaviti ni komentar, ni, znaš, ono, neće imati nikakvu interakciju, ali oni zapravo to gledaju i to su pravi brojevi. To ja mislim da sada sa ovim, sa Maskovim kupovinom Twittera će se tek to pokazati kada se, kada Musk bude imao pravu analitiku, a to nije koliko je hejta izašlo, nego koliko ono što mi ne vidimo, koliko ljudi nije reagovalo na hejt. To je prava analitika. Pa, da, znaš, koji su da... videli, ali im se nije dopalo ono što su videli. Ti generalno tu analitiku sada možeš ono da riguješ na sve strane. Da, da. I to je za mene odavno ono potpuno nešto što uzimam zdravo za gotovo. Uopšte ne mora da znači. Znaš, ono. Postoje neke stvari koje pratim kod sebe na kanalu, neke sitne statistike, ovaj, ali ja znam već šta ljudi očekuju od mene i oni znaju šta mogu da očekuju od mene, oni sami, znači koju vrstu sadržaja. I to je to, kod mene nema nekih neprijatnih iznenađenja ovoga, onoga, ne, prosto nisu navikli za svoje godine za format koji radim, šta radim, kako radim, znaš, vrlo jednostavno. Niti ćeš ti biti drugačije ako imaš 50 i 500 i 5000 ljudi. I to je isto, da, isto je sve. Ti ćeš biti isti. U odnosu na prvi dan kad sam počeo da streamujem i danas razlika jedna u tom kvalitetu. Sad imam ono kao ultra kvalitet, pre sam imao ono smešan kvalitet toga, ali znaš, uvek se trudim ono kao daj novu igru, daj ovo, da, na pravi način da je predstavim, da kažem nešto o toj igri, o izdavaču. Jesi ti nešto naučio o tom procesu? Jesi tvoje iskustvo već? Naravno. U smislu voditeljstva, ne tehnološkog. Pa da. Jesi dobio neke konstruktivne kritike u tom pravcu da neke stvari promeniš? Tokom prvih nekoliko godina dosta je bilo toga i ti taj feedback u stvari koristiš. To. Pravi feedback, da, to je ono što koristiš, ja zovem pravi feedback. Da, koristiš taj feedback da unaprediš sebe. Ono, meni je bilo smešno, kao nadam se da nećeš da se ljutiš, kao ovako, onako, neću da se ljuti. Kao, da. Mislim, ono, naš, kao, što se tiče tog tehničkog dela i što se tiče ovog drugog dela, mislim, naravno, sad niko od nas nije savršen, naš. Možda ja ono, nemam ono, dobru dikciju, možda ovaj neki koristim po nečijem ukusu suviše ono stranih reči u govoru, možda ne, noš, ali opet ne možeš svima da udovoljiš ono. Ali šta je teško te pita u četu, šta si mislio kad si rekao? Ali s druge strane, ono što je bitno je, kažem ti, da se kreira u live streamu atmosfera koja je pozitivna, koja je friendly prema svima. Nema veze koje si ono veroispovesti, ono, nacionalne pripadnosti, šta god, znaš, prosto to ne postoji, ono, kod mene i ne toleriše se ta neka vrsta netrpeljivosti. Pa da, mislim, znaš, to mi je potpuno, ono, kao s te strane, tako da ljudi su navikli, ono, na kvalitetan gaming sadržaj, da kažem, eto, to je primarno kod mene. I vole ovaj taj format complete walkthrough-a, jer masa tih ljudi su stariji ljudi koji ili nemaju dobar hardver, ili nemaju vremena, imaju malo decu i njima je savršeno kad stavlja klinice da spavaju, da legnu, se zavolu uveče da me puste na TV-u sata dva vremena. Njima je to savršeno, jer ne gledaju televiziju domaću. To im je kompenzacija da ne moraju sami da igraju. Bukvalno. Jer ja tokom igranja pričam, ali malo. Znači, nije skroz silent, naravno pričam, komentarišem situaciju, nekad ono odlepim ako je neko ludilo ili nešto, ono, naš, teško ili ne znam šta, a s druge strane ja sam, ono, inatim se, pa ono, kao, dok ne prođem nešto, kao igram, i onda i to vole ljudi kad gledaju kako mnogo failujem i na kraju, naš, overcome the obstacle, ono, posle nekoliko sati, kao, tuče me isti lik i ubija me, ono, u Elden Ringu i, ono,
Posle znam koliko sati kao ja ubijem njega i svi kao je... Znaš ono, smešno mi je što su uopšte bili sve vreme tu i gledali taj proces učenja na pamet paterna neprijateljskih napada, ono, ali s druge strane znaju šta da očekuju od mene i onda je njima to okej. Okay. Naravno, nekom ko to nije okej okay, neće se zadržavati uopšte na kanalu. Ali eto, to je taj neka vrsta formata i znaš, njima je to okej, okay, tu su ljudi, tu smo svi zajedno. I ti ne odustaješ dok ne pređeš. Pa u 99% slučajeva da. Ono. Ima negde da si odustao, da su se sporili. Samo ako igra nije tehnički okej. Okay. Znači ako nešto ne možeš da igraš zato što je tehnički igra neispravna, bagovita ili šta već. Ako ima tih, ali to je vrlo, vrlo retko. On, u 99% slučajeva stvarno se naš, ono, trudim da ono, ako ne ide danas, ok, tu ćemo da zaustavimo stream, vidimo se sutra u isto vreme kad se malo odmori čovjek, kad prespava, jeste i to sve, bio je neki zmaj u Dark Soulsu, ovaj, koga sam toku, ono, tipa, ceo jedan stream, ono, bezuspešno, par sati, i onda u narednom streamu on nastavio još sat vremena ga tukuje nekoga prošao, mislim, imaš tih situacija, znaš, kao, ali... To, a opet s druge strane, to je neka kriva učenja gde ljudi na tvom primjeru vide kako najteže igre zapravo ipak mogu da se pređu. Nisam ja nešto savršen kao gamer. Ono. A to u streamu onda se vidi bolje, zato što kada imaš snimljen klip na YouTube-u, obično će da pogledaju kako je neko pobedio. Neće da pokažu 20 to, pokušaja pre toga. Zato što svako normalan seče failove i samo... Znači, kad imaš izmontiran klip, ja to isto mogu da radim, znaš, mogu da izmontiram i taj klip će trajati pola sata, ovako će trajati 2,5 sata. Ali ovo je raw, unplugged, znači, ovo je live. I to ima neku svoju čar koju... Ima. Da. I to je to. Takvi ljudi su tu, ono. Ignorišete one koji žele da privuku pažnju. To isto ide pod tu ekipu koja, da, imaš, ono, svašta, ono, mislim. Nema prljog veša drugih youtubera, drugih streamera. To isto staviš radi reda da ljudi budu svesni toga, kažu ti, ne interesuje me nikakve drame, ničije, ništa, baš me briga ono ko je šta. Ali opet sarađuješ sa dosta ljudi. Vrlo ti je malo. Bilo gostio. Pa malo, gostio, nije tu, malo ljudi. Ja bukvalno, prva stvar jako bitna, ti na Balkanu ovde imaš jako malo live streamera koji rade variety content. Mm-hmm. Znači ja sam jedan od njih, ali ima nas na prste, nas nabrojiš. Dobro, ali ti dovedeš Urketa namenski za vod, dovedeš... Urke je nekog, da kažem, ono, znam čoveka lično, pa tu smo bliski u tom smislu, pa je ceo jedan period, pogotovo pre COVID-a, ono bio gde on mogao, on nije imao toliko obaveza kako ima danas, pa je mogao da dođe i onda smo iskoristili celu njegovu ekspertizu i znanje u VOT-u i moju tehničku ekspertizu da ja napravim klip da izgleda super i da ono dobar zvuk i to sve i to smo sklopili u taj neki serijal koji se ljudima stvarno, oni sam očekivao uopšte toliko s video ovaj, gde on isto lepo to objasni. Ja nemam pojma o VOT-u, mislim. Još baš vas dvojice možda pričate satima. Pa prosto, naš, ono, i onda smo smislili to i onda on predložio da radimo kratke komentare onih replay-eva, nekih najboljih, kao best of, onih VOT Espresso, kako se to zvalo, gde isto su ljudi kao odlepili, bilo je strava, znaš, prosto ono, posla obaveze i njegove i moje, drugo COVID je, znaš, ne možeš dolaziš jedan kod drugog, obaveza je to, treba sesti zajedno ovde i snimiti, znaš i sam, isto da. Što snimaš podcast, ono, treba to snimiti, ja to posle moram da izmontiram, ja kažem, ja da nemam svoj posao od 9 do 5, zamisli koliko bi ja imao više vremena na dnevnom nivou za dodatne neke sadržaje, mislim, imam 1000 ideja, ali prosto ovo jedva realizujem, ovo što ljudi vide na kanalu jedva. Ovi zahtevniji klipovi koji iziskuju pripremu, pisanje scenarija, istraživanje, snimanje, ono, 1000 stvari, mene iscrpe skroz. Ja sam posle ovog Steam Deck Ultimate guide-a bukvalno nedelju dana se oporavljam ono, od toga. Toliko sam se iscrpeo, ono, bukvalno, evo već, ljudi nisu navikli na ovu pauzu, ja već 3-4 dana ne streamujem ništa, što njima kao OMG, gde je gajbo, kao ono, šta se desilo, kao ono. Ja prosto moram malo da se odmorim. Da se odmorim i da prikupim energiju za petak, kad izlazi novi Jedi Survivor. U petak izlazi? Novi Star Wars, da. I onda u subotu kafa. Pa u petak uveče ide prvi stream Jedi-a, pa u subotu ujutro odmah ide kafa, pa u subotu uveče ide drugi stream Jedi-a, pa u nedelju treći stream Jedi-a, igra se Jedi dok se ne završi sve. Ono. To sve možda pogledati. Da. A dok bude emitovano, o tamo završiš. A...
Zabranjeno reklamiranje je samo promocije, osim ako nisu unapred odobreni. Pa dobro, to zato što imaš sve i svašta. Razumem, ali šta podrazumeva unapred odobreni? Ono da te neko pita kao, ej, teo sam da to i to nešto, otprilike kao, jel mogu, šta, kako. A s druge strane, ljudi, imamo ogromnu komunu na samom Discordu. Uh-huh. Discord koji je ono sjajna zamena za forume koji su preteča Discorda i to sve, znaš i sam. Naslednik. I super mi je što sam jako rano napravio svoj Discord, znači ono, znaš, i onda imam veliku komunu tamo i onda ljudi i tamo mogu da me kontaktiraju i eventualno pišu mi na Instagram inbox, jer to su jedina dva mesta gde sam ja aktivan. Facebook, ćao, i sam YouTube nema nikakav inbox da ti neko piše, ono, može na mail da ti piše, kao i to. Prosto sve to deo, da kažem, tih nekih mini pravila, ali normalni ljudi ne moraš ništa da im objašnjavaš, jer oni to nose od kuće, to ti je, brate, neko kućno ono vaspitanje, znaš, da se ne ponašaš kao imbecil kad odeš kod nekoga, jer moj kanal je moja kuća, ti si došao kao gost u moju kuću. Da se razumem, ponašaš normalno. Ali ima sjajnih stvari za koje verujem da bi ti, ono, u principu i odobrio reklamiranje, ali za neke ljude koji bi tako nešto želeli, kakav je proces? Pa generalno, reklama kao reklama, kod mene, šta možda reklamiraš? Možda reklamiraš slične stvari. Znači, ili da neko ko streamuje nešto reklamira, ako je to nešto kvalitetno i cool, i ti ćeš se povezati sa mnom ranije, ja ću iskomunicirati s tobom, vidjeti šta je to, ja ću sam to posle da pomenem. Fast food. Ne moraš ti da me ono kao... Fast food je druga stvar, mislim. Fast food generalno, mislim. Ja mislim da bi kod tebe dobro došla reklama fast fooda. Fast food, ono, ali opet zavisi šta. A moraš da odeš ti da proveriš. A zavisi šta. Ja sam 1000 puta pomenuo ove lokalne momke iz kraja, Smash Smash burger, bez ikakvog benefita u smislu, zato što su stvarno dobri. Ja. Mm. Ako je nešto stvarno dobro, znaš, ali nema puno stvari koje mogu da pomenem i gde redovno ono, idem, ono, kafeterija, kao dozivam svako jutro kafu i to sve. I još zanimljivo, neko me pitao, kao, što si nisi setio kao da pitaš kafeteriju, imaš jutrnju kafu? Kao, što čoveč? Jedan su dva, kao, prosto nisam, ono, znaš, ono, ali... Evo pozivu. Eto, možda se ono rešim da naš, istimam, što da ne. Mislim, a naročito kao, nije da počinješ, kao imaš 118 epizoda. Da, jutarnja kafa ide godinama, da, to je za naš ono isto. U vezi cele te priče sa komunom koja se skuplja, znači publika na jednom kanalu koji se bavi live streamom, gamingom ili šta već, to ti je ono, to sam već rekao i ranije, to ti je, brate, ko bašta, znači tu moraš redovno da obilaziš, da čupkaš korov, da neguješ te biljke, znaš, prosto to je nešto što iziskuje konstantnu pažnju, ali jako bitan faktor i olakšica u celoj toj priči su moderatori. E, kako dolaziš do njih? To, moderatori su sve ljudi koje lično poznajem, prijatelji, drugari, ima ih jako malo, ono, i to su sve stariji likovi, znači neki naši vršnjaci i to sve. I oni su neki backbone, ono, bukvalno kičma te zdrave priče jednog kanala. Znaš, ono, strog ali pravičan, prosto ono, znači to su sve ljudi, nisu klinci, neće ishitreno da odreaguju na nešto što je možda provokacija ili šta već, uvek će kulturno naš da te upozori, da ti ukaže, znaš, stvarno imaju živce, ljudi super su, ono, cool, ali naravno, ako se, ono, ponašaš kako se, nešto nedolično, samo će te, ono, silent ban. Fore je silent ban, jer neko ko dolazi da bi pravio, ono, sranje, u stvari dolazi zato što čezne za pažnju, bilo kojom vrstom pažnje. A danas su deca generalno, ako sam išta naučio za ove godine, da su deca generalno zapuštene i željna pažnje. Svi su jer imaju nedostatak roditeljske pažnje, roditelji koji možda ono rade 100 poslova i jedva sastavljaju kraj s krajem, pa nemaju vremena za to decu. To je ono što ti vidiš na YouTube-u, ja vidim to na Twitteru, koliko su ljudi željni pažnje i odrasli, ja mislim da to nije ograničeno, znaš, samo na decu. Imaš ponekad klince koji ono u fazonu i možda i ne misle nešto ono loše, ali prosto tako nastupe na prvu loptu u live chatu, jer ljudi moraju da znaju da je live stream nešto što ti omogućuje, za razliku od klipova običnih, da imaš dvosmernu komunikaciju u realnom vremenu. Znači ja imam live chat ovde i mogu da čitam pitanja, da, komentare, djelo. Mogu da komuniciram sa tobom dok igram tu igru ili šta god da već radim. Znači imam taj live feedback i tu uvijek možda se prošvercuje neki padobranac i to sve, ali opet kažem, ono, bitno je imati pravila, bitno je ono, ne,
ne odreagovati ishitreno, jer, znaš, ipak su deca dece, mi smo bili deca, znaš, ono, i onda treba nekako sa razumevanjem prići, znaš, ono, dati šansu, ono, ukazati, pokušati da daš neki dobar primer, pa ako, brate, ne razume taj jezik, ono, onda ćao, praviš pozitivnu selekciju. Koji u životu? Pa da, i ovaj, a s druge strane, raditi nešto kao što je gaming live stream uopšte nije isto, to ljudi poisto većuju sa sedenjem kući i igranjem, ono. Ali zapravo nije tako, ovo je teže. Nije isto da ćeš ti samo ovde da igraš neku igru. Ili ćeš da igraš tu igru i uživo da pokušavaš da održiš komunikaciju sa ljudima i da svaka tvoja pogrešna odluka ili neuspeh u igri bude i njima izložen na uvid. Nije to perfektno, prosto, znaš, sve ono greške, mane, failovi, sve to na uvid i njima, znači oni sve vreme prate šta se dešava, znaš, i zato su streameri ogoljeni, nisu kao content kreatori gde ti sve savršeno spakuješ bez greške, šta god je u pitanju, bilo koji sadržaj, ti si ovde ogoljen i ranjiviji si, znaš, ono, neko može da ti ismeva, neko može ovo, neko može ono, ali s druge strane, ljudi koji te prate i poštuju to što radiš, oni će uglavnom ceniti ono, kad se stvarno cimaš oko nečega, bez obzira koliko puta failuješ, ali ti nastojiš da to, ono, kao naš, da prođeš kroz neku tešku igru, oni će to ceniti, prosto, jer će videti nešto pozitivno u tvom karakteru kad si uspeo to da prevaziđeš, kao naš, ovo, ali opet kažem, nije isto, ovo je teže, naš, prosto, kad te, ono, naš, kao kamere sa svih strana, to jest oči, naš, ljudi te gledaju, ono, znaš, ponekad ima mnogo ljudi, znaš, kada je nešto stvarno popularno, neka igra, premijera nečega, tu dođe ono, a kad je bio prvi stream Cyberpunka, ono, oko te igre se dizo hype dugo, bilo 500 ljudi to već, ono, znaš, ono, 500 ljudi, da. Microsoft Flight Simulator kad je bio prvi stream. Eto, nisam. Ja sam obukao u pilota, ono, full sve. Upadali ljudi sa strane, zašto je me algoritam krenuo da me vrti? Aha. Ljudi koji nikad, iskako sam u recommended, ono, u live-u. Došlo brdo ljudi, 350 ljudi koji vidi ovog lika, ha, ha, hi, hi, znaš, bilo ono, smijurija, prosto, da, bre, znaš, ljudi su tu, pa napraviš foru kao cosplay neki, znaš. E, već sam zamislio tebi, Jurkita, u garderobi, u tenkista. Pa bilo je cool, bilo smešno. I ovaj, tako da, a s druge strane, šta oni očekuju od tebe? Neko je rekao jednom, ovaj, okarakterisao je streamere današnje, kao gejše digitalnog doba. Ujevati. Ti si tu da maestralno izvedeš taj tvoj performans, ali tako, znači očekuješ dobar gameplay nekoga, istovremeno ti si tu i da komuniciraš sa nekim, i to ne samo na temu video igre. Da ih ugostiš. Na sve moguće teme. Znači, bukvalno, neko možete pita nešto nevezano za igru, ako si ono, širokih pogleda, ako znaš tim bolje, možda pričaš razne teme, eventualno možda pomogneš nekom vezano za bilo šta, dolaze ti deca sa depresijom, deca sa raznim problemima, ovo ono, znaš, i ti pokušaš i njima da ono pružiš neki komfort, nešto, nešto. Znači, bukvalno bre gejša, ono, čoveče, znaš, ono, ti s njom možeš ono, kao može da ti pleša, možda pričaš s njom na temu filozofije, čega god hoćeš, znači, znaš, prosto svestranost neka, i to je sve spakovano, a s druge strane, opet moraš da si nekako na toj nekoj distanci, jer uvek imaš i situacije da je nekom preblizu možda ti dođe. Mislim, znaš da neki streameri su imali problema da ih neko stokuje, ono, svašta, da ih saleće, pojaviti se na vratima, ne znam kako si saznao za tvoju adresu, prosto pojaviti se, znaš, e, kao znaš, ja super, to ume da bude jako nelagodno za, znaš, prosto imaš više aspekata live streama, ali poenta je da si ti tu ogoljen i da to prosto nije isto kao kad neko spakuje sadržaj i baci ga, i kao to je to, dvosmerna komunikacija, i moraš da znaš da handluješ i te stvari, ono, i da zadržiš tu neku zdravu osnovu, dobru atmosferu, da ne urediš nikoga, što je nemoguće, i zato treba napraviti set pravila, jer ti okupljaš istomišljenike tu, to jest ljude koji dele sa tobom iste ili sličan sistem vrednosti, i onda zajednica samo sebe koriguje i može i malo i da ćaska i bez tebe. I ljudi znaju kod mene, svi koji su kod mene su ljudi koji pod jedan, ono, nisu u fazonu flat earth, nisu u fazonu antivax, nisu u fazonu avaxa 5G, nisu u tom fazonu, nisu u AV fazonu. Aha.
znaš, ili Trump fazonu, znači ono, znaju da to sve apsolutno ne podnosim, prosto, e, i to su neki istomišljenici, ta neka ekipa i to je to, i to funkcioniše strava. Mislim, ono, opušteno je, dobro je zezanje. To je najbolje da kad dođeš do tog trenutka da onda ta zajednica koriguje samo sebe, da se međusobno poznaju već ljudi, verovatno, i da se pozdravljaju međusobno, pa, i slično. Super, znaš, postoji jako, jako dobra ovaj, komunikacija između njih samih međusobno u četu. I ljudi jedni drugima odgovaraju na pitanja, pomažu, isto tako i na Discordu, znaš. Imaš jako zdravu komunikaciju među ljudima, znaš, to je komuna, prosto velika komuna koja živi. Kako misliš da bi Discord funkcionisao za zajednice koje nisu direktno tehnološko gaming zajednice? Pa imaš dosta primjera, mislim, evo, ovi moji drugari su žurnalisti kao gaming novinare, oni su redakcija čista, nemaju ono streamove i to. Mm. I oni imaju svoj Discord server, ono, imaš sobu za vesti i novosti, imaš sobe za po platformama PC, PlayStation, Nintendo, ne znam šta, imaš sobu sa ono nekim smešnim glupostima, random, imaš svašta nešto, imaš sobu sa oglasima, mm-hmm. ako neko nešto prode, prosto sam urediš svoj prostor, zato je Discord super. I super što ne moraš da plaćaš hosting, domen, zakup, pa onda tu da dižeš forum i to. Napraviš i ćeo. A da, zato je ono, su forumi praktično umrli, ono, skoro. Da, nije se još uvijek napravio dobar naslednik. Pa da. Jeste Discord, ali kažem opet, ono što sam vidio da funkcioniše od Discorda su uglavnom to ili je tehnologija, ili je gaming, ili je nešto što je neki derivat toga, a danas je gomila stvari derivat toga, ja nema onih tako nekih zajednica na neke druge teme, baš pa mislim, previše ono... veliki. Prosto ljudi, znaš, ako nisu, bar u nekom svom segmentu gameri, redko kad imaju Discord. Previše sadržaja, imaš taj overload informacije i sadržaja i onda ako nisi već isprofilisan, ako ne znaš tačno šta želiš i šta pratiš, ono, vrlo brzo se zatrpaš, ono, nepotrebnim informacijama i koje čime, bez obzira šta da je u pitanju, u ovom slučaju video igre. Znači imaš gomilu nekih šatro gaming kanala ili ne znam čega, gde clickbaituju, gde, znaš, ono, daju neke pogrešne informacije ili ne znaju o čemu pričaju, ili pričaju o tehnologiji i gaming hardveru, a nemaju taj uređaj, nisu ga testirali, nisu ga recenzirali, nisu, znaš, ono, i onda ono, klinci kao odu tamo, pročitaju nešto i onda oni imaju svoje mišljenje. E, kao imam svoje mišljenje. Onda dođu kod tebe i tebi pričaju koji si potrošio dane i dane testirajući tu neku novu grafičku kartu i tačno znaš ono šta i kako radi i ne vredi ono, znaš, ti nemaš pojma, on zna zato što on video kod nekog pere žike, laze tamo. To je isto veliki problem. On ti dono tuđe mišljenje. To, pa, prosto to, znaš, oni, kako ti sad da se ubeđuješ s njim, okej, nema veze, ja sam ostavio ovde svoje. Ko hoće neka, znaš, to ono, prizna za okej, ko neće, ne mora, prosto ono. Kako je finansijska podrška publike? Opet zavisi od profila publike. Ako imaš stariju publiku, ona može da te podrži. Imaš te neke simbolične podrške kao što je membership na kanalu, koji možda aktiviraš za 500 dinara mesečno. I to je možda i najbolje nešto gde ti direktno preko YouTube-a možeš da podržavaš u kontinuitetu neki kanal za koji misliš da je okej, da pravi okej content, šta god je u pitanju. Ja nemam to, imam one tanks, one kao ispod, tu sam dobio super neke... Super chat, tanksove... Da, i to mi ide u one... To sve ide na zbirni račun. To ide na zbirni, da. Sve zajedno. Aha. Problem je samo što su alavi, znači ono, Google ti uzme jedan veliki deo toga, pa onda pri prebacivanju opet ti uzme ne znam koliko. Brate, ti na kraju dobiješ ono, ne dobiješ pola para od toga. Bukvalno, znači ono, uzmu ti ono, znači potpuno ti ono, kao, svi te nešto džepare, ono, kao. Tako da, znaš, ono, osim ako nemaš milionske publike, to je ono sve zanemarljivo, smešno. Ali opet kažem, super mi je što je ono, ja ne živim od ovoga, imam svoj posao, znaš, ono, ja ne bi mogo nikad se nisam zavaravao da mogu u Srbiji da napravim od ovoga karijeru. Uvek sam bio ispozvan da je to neki moj entuzijazam i plod neke moje ono ljubavi prema video igrama, hardveru, i onda ću to da uobličim u taj kanal, kao. Ali ja sam recimo imao foru da ja ne uključujem, znaš, kao moj, to je bio moj neki trip, kao kako sam ja to zamislio, kako mali perica zamislio to radi, ja sam bio u fazonu kao objavim premijeru i kao prvih 24 sata nema monetizacije,
kao svi koji žele da me podrže, da me gledaju tih prvih 24 sata, kao ja ću da im pustim bez reklama. I onda sam shvatio da čak YouTube te ne pušta drugima ako nemaš reklame. Jer dobre, njemu je u interesu da te pušta drugima ako ti imaš reklama. Ma da, YouTube, a onda od tih reklama ne dobijaš nešto. A isto kao i sve druge platforme. Kao svi smo besplatni i onda na kraju ono tipa izvlače ti sve moguće podatke, ono Google ti čita mailove, ključne reči uzima, pa ti onda izbacuje s druge strane na Instagramu ti izbacuje sponzored nešto što si pomenuo u mailu, kao otkud ovi znaju, kao što sam pisao ženi, ono šta da kupi u prodavnici krompir i onda izlazi reklama za krompir, kao ono. Šta je bro? Kupi krompir. Pa dobro, razumeš. Da scrolliš kao još nisi kupio krompir. Ovaj, imaš da kažem tu neku vrstu podrške, imaš ljudi kojima je lakše da ti bace neku jednokratnu donaciju na PayPal, što je isto super, jer oni pomažu pri nabavci novih igara. A ti imaš nove, to? Nove igre su danas ono, skupe, ove AAA igre. Znači ti od 60 do 80 evra su igre nove. Mm-hmm. Pazi, to uopšte nije malo para za naš standard, pogotovo mi smo ovde smešni ono, sa našim standardom. I za tvoju frekvenciju i to je prelazak. Pa da, pogotovo što ja ono, naš, samo cepam. Ono, igre neke dobijam, uspem da dobijem, mm-hmm. znači od publishera, od retailera, od koga god, ali znači imaš gomilu igara koje ono, ne možeš da dobiješ, prosto ono, jer ne možeš da dođeš do njih ili ne rade sa ni sitnim, ono, ovaj content kreatorima i to možda da keširaš ono. Hmm. A meni je trip ono da imam na dan izlaska odmah kao neku igru, ono, to mi je onako, trudim se, znači ono. Hmm. Ovaj, tako da u tom smislu podrška Strava i meni to ono znači baš ono što kažu, zahvalan sam ljudima, jer su što bi meni sad neko tamo platio na PayPal, znaš, zbog čega. Ali trudim se, to me ujedno i obavezuje, znaš, da ono, stvarno imam kvalitetan kontent u svakom mogućem smislu, ne samo audiovizualno, nego ako mi je publika pomogla da kupim Steam Deck novi, mm-hmm. ja se osjećam obaveznim da izbacim neobičnu recenziju, nego vrhunsku recenziju, ovaj tutorial za taj uređaj u trajanju od sat vremena, koji sam izbacio prosto, znaš, to je moje hvala njima, ono, što su mi pomogli, ono, ovaj, u tom smislu. I sad kako idu godine, kako ti radiš te neke stvari, polako se iskristališe taj kvalitet tvoj i polako postaje da biva prepoznat. E sad, kako ćeš ti doći u kontakt sa nekim ozbiljnim brendom da te on podrži, znaš, kao ono, i to sve, to je u Srbiji uvek ono pakao. Nažalost, kod nas su brendovi, znaš, ono, dosta funkcionišu po tim starim nekim rutinama, znaš, samo se cifre gledaju, znaš, ne gleda se kvalitet i to sve, mada i to krenulo da se menja u poslednje vreme, moram da kažem, ali ovaj, ja sam skapirao da šta god radim preće stranac da ovaj, to prepozna i podrži nego ovde kod nas, mislim na brendove. Mm-hmm. Brendove u smislu ovog gaming hardvera, periferije i tako tih nekih stvari. Preći centralno nego lokalna distribucija. Da, i regionalno, kancelarija mm-hmm. i to sve. I ovaj, ja od prošle godine mm-hmm. imam punu podršku, evo, tačno godinu dana, ono, april prošle godine, mart-april, ovaj, MSI. MSI je jedan od najvećih ono, proizvođača gaming hardvera mm-hmm. ozbiljnog. Znači, oni su, da kažem, glavni konkurent Asusu sada. Mm-hmm. Realno. Pa posle tu ide i Gigabyte i ne znam ko sve. Ovaj, ali sam ja bio, ne znam, 4-5 meseci u prethodnoj komunikaciji i pregovorima sa njima, gde sam ja njima zapravo pokušao prvo da predočim šta radim, kako radim, da im predočim koje su cifre ovde kod nas, da me ne gledaju kroz prizmu engleskog govornog područja, to je jako bitno. I drugo, mi smo smešno malo tržište. Tu prodaju koju MSI ostvaruje ovde je, kad se pogleda na globalnom njihovom planu, vjerojatno zanemarljivo mala. Ali je njima, s druge strane, bitno da ipak budu i ovde prisutni na tržištu hardvera kroz neke ljude koji će da ih promovišu na pravi način. Mm. E, kako neko zamišlja od brendova da će biti predstavljen i promovisan, to se jako razlikuje od brenda do brenda, od ljudi koji rade na tim čelnim pozicijama. Ja sam imao sreću da naletim u MSI-u na čoveka koji je i gamer između ostalog, entuzijasta za hardver i vrlo dobro je prepoznao kvalitet ono tokom godina, znači sav taj kontent, tu količinu kontenta nenormalnu, znači kontinuitet i to sve, i bio iz fazona, pa okej, kao ajde da probamo, znaš,
I evo posle godinu i kusur dana meni je super što su oni zadovoljni sa mnom, mojim stavom prema njima. Znaš, ja sam ono, moram da potpišem ono, agreement sa njima. Da, da. Prosto, znaš, ako dobiješ potpunu podršku i ako dobiješ neki ono abnormalno jak računar od njih, kompletan, ceo, to znači da se obavezuješ da tih narednih godinu dana nećeš direktno reklamirati njihovu konkurenciju. Što mi je okej skroz. Ja, to si ti čak javno i rekao, mislim. Da. Mislim, ljudi, ovaj, ali opet nisu isključivi, znaš, postoje neki izuzeci, postoje ovo, postoje ono. Bitno je samo imati fair, otvoren, transparentan odnos sa njima, znaš, prosto, i to oni jako cene, to sam provalio da jako cene, znaš. Ja sam sada došao u situaciju da mi sama Nvidia direktno sa druge strane pošalje još jednu grafičku kartu. Ja sam, prvo što sam uradio, sam napisao mail MSI-u. Ej, čao, druže, takva i takva je situacija. Nvidia direktno hoće da mi pošalje ovo, pošto Nvidia nije Asus. Nvidia nije, mislim, znaš i sam da Nvidia stoji iza svih njih. Oni njima daju čipove, je li tako, za grafičke karte. A promoviše celu kategoriju, da? Ja sam osjećao potrebu da to njima kažem i da ih pitam, je li okej da ja to, gde su oni rekli, jeste okej i hvala ti što si, da kažem, zauzeo taj stav da nas prvo pitaš pa onda da uradiš nešto, gde oni cene taj gest, ono, u tom smislu da sam fair, naš, i korektan, da neću sad kao, naš, ono, preko leba pogače i to. Ovo, i super mi je saradnja sa njima, strava mi je što sam ostvario tako jednu vrstu saradnje, gde su mi posle tog kompa, ovaj, već ne znam koliko meseci kasnije rekli, ej, čekaj, kao, naš, kao sad, izlazi najnovija serija grafičkih karti, 40XX, i kao taj 3090, evo zamenit ćemo za 4090, kao. Smo bio ono, da li je moguće, to nisam ja tražio, nego su oni kao predložili najjaču kartu iz prethodne serije za mene, i to ne da im vratim kartu, nego kao, ostaje ti karta, naš, kao. Što je nezamislivo bilo za mene do juče, da tu vrstu podrške imam. Onda je tu leteo, ne znam, i Kingston, opet strana kancelarija, naš, pa PlayStation, do koga sam najteže došao, opet nešto iz okola preko ono i ovaj, tako da s jedne strane uradio sam ono što mi je bila ideja od starta, debankovao sam tu teoriju da samo najveći ogromni kanali mogu da imaju ozbiljnu podršku nekih ozbiljnih brendova. Oborio sam tu teoriju, znači to nije tačno. Ali si se otelio dok nisi došao do tla. Tačno, mora da stoji ozbiljan radi za toga, da si prosto, znaš, ono, da znaš šta radiš, da veruješ u sebe. Pa i evo, to je ako to, smo pričali da je prošle godine bila sedma godina i da ti je sad godinu dana saradnje sa MSI-em, znači to je praktično 5-6 godina, ono, svoje brazde i gure. 5 godina punih, ono, čisto grinda, da. Čisto grinda. Ali ja, znaš, ono, pazi, jeste nezgodno kad ti radiš jako dugo nešto bez ikakvog feedbacka, to je jako teško psihički, jako je teško, pogotovo u ovim godinama. Dobro, ali to je feedback brendova, imao si feedback publike. E, to ste da kažem, publika je bila mala, ali je bio stvarno okej feedback u tom smislu, a druga stvar, kažem, tu su moderatori, ljudi kojima sam on ultra zahvalan, jer su mi pomagali da sve vreme da kažem, da držim stvari pod kontrolom na tom kanalu, malom kakav jeste, i oni su mi ono davali uvek neki ono iz prve ruke otvoren feedback, znaš, s njima uvek možeš ono najpre da oni će ti skrenuti pažnju ako nešto nije okej, okay, ako ti nisi nešto ispo okej, okay, ili ako grešiš u nečemu, oni će prvi da ti kažu, i to isto ono. Ali još važniji feedback onih koji ti nisu ortaci, oni koji su samo kroz kanal i kroz tehnologiju došli do tebe, koji te tu prvi put vide, koji nisu ono prijatelji sa tobom u ovim firmama, je obično to onaj prvi kupac koji nije friends and family, znaš, koji nisu prijatelji i rodbina, znaš, ta publika neka nova koju upoznaš, kojima ti ono otvaraš neke nove priče nekim svojim kanalom, je prava stvar, znaš, kad dobiš od njih feedback, je onda je to još luđe. Imaš svakakve vrste feedbacka. Si kreirao nešto i privuko nekog novog, eto. To jeste, ti kontinuitetu zapravo privlačiš nove ljude, samo je pitanje koliko procentualno njih će da ostane tu na kanalu, vrlo malo, mislim, zato što, ali opet s druge strane, zato radiš tu tvoju vrstu sadržaja i ne odstupaš mnogo od toga.
Primer odstupanja nekog blagog je upravo taj Vod sa Barburketom. Ja Vod ne igram, to znaš i sam. I meni je taj Vod navuku gomilu novih ljudi koji međutim, čim nema Vota, naš, ko je, brate, kad će Vot, gde je Vot, ovo, ono, naš. Iako nema Barburketa, nije on tu sad sa mnom danas, oni, naš, spamuju u četu to. E, to, tako da je to mač dve oštrice. Ti možda navučeš neke ljude, ali pitanje je na osnovu čega si ih navuko i uvek znaš da su oni tu vrlo kratko. Ili ovi ljudi koji dođu i kao, ej, ajde igraj ovo, nemoj da igraš to, to je dosadno. Ako im ti uslišiš želju, oni će igrati to, ali će sutra da se vrate i svaki novi dan će dolaziti sa svojim pozdravima i željama i ono, znaš, kao da si neki automat na žetone. Ali ja mislim da se prelije, ja mislim da određeni procenat uvek ostane, znaš. Znači, vrlo mali. Tebi... Ostane mali procenat kojima je okej da sedi i da čuti, brate, i da ja gleda igra. Ja gledam ono, kad dođe neko na neku novu epizodu, znaš, gde samo zna gosta i onda kao, wow, kao baš je ovo dobro i onda uzme i tačno vidim kad neko krene u Rickverc da gleda neke stare epizode. Pa, u tvom slučaju podcasta, verujem da, meni dođe uvijek neka, znači imam tu neku staru publiku, dođe neka nova zbog gosta, odgleda i onda se od svega toga, znaš, ono, trunčica ostane i valjda te trunčice grade tu cifru. Zavisi od sadržaja, zavisi od vrste kanala, znači jako, ne, zavisi ko šta radi. Koji da, ja imam raznorodne goste, znaš, neki su iz biznisa, neki su iz medije. Ti si stvarno varajeti, ono. Ko što ti kaže varajeti content za ovo, tako da ono kao, e, kad će bude sledeći stand-up, kad će bude sledeći glumac, neće, znaš, mislim, i oće i neće, znaš. Zato kod mene imaš ono, e, kad će to bude opet neki FPS shooter, ono kao. Znaš, kao, ja sad, na primjer, sledećih nedelju dana igram neku indie igru. Neke piksele, nešto po ekranu, neki platformer, ono, koji, ono... Ali meni je super, znaš, ja ga igram, znaš, to je meni stvarno strava, jer džabe da igram za publiku ako se meni nešto ne sviđa. Prvo, to će da se vidi, to će da se oseti u streamu. Ljudi će da te provale da igraš na silu, nešto. I to nije posao. Znači, ako igraš za raju. To ne treba raditi, tako je. Pazi, da se, imaš streamere koji igraju nešto isključivo za sebe. Apsolutno i samo za sebe i ne interesuje ih. Imaš streamere koji igraju za sebe, ali igraju zajedno sa publikom. Vole da involviraju publiku u priču, u to što se dešava, eventualno da pitaju ponekad za savet publiku šta sad dalje, šta mislite. Ono. I imaš streamere koji su insert coin, ono, harmonika, koji samo za publiku. Šta ćete danas? Ono, ajmo donacije, šta hoćete? Ono, i onda ovaj, ne znam, baci 10 evra, GTA 5, ovaj baci 20 evra, Minecraft važi, sad igramo sat vremena ovo. Znači, tri vrste, da kažem, tri profila neka streamera. Znači, ja sam negde u sredini, u smislu, ja volim da zajedno s publikom proživim priču te neke igre, taj neki narativ, da zajedno proživimo to jedno novo iskustvo. I super je što svaka nova igra donosi neko novo iskustvo, neku novu priču. Zato variety stream, iako je najnaporniji format, nikad nije dosadan. Jer ti je naš iz igre u igru, iz igre u igru i uvek imaš nešto novo. S druge strane, meni lično predstavlja intelektualni izazov, što kažu da ostanemo ono oštar. Svaka nova igra nosi neke nove probleme i smicalice koje ti moraš da rešavaš od nula. Neka igra ima ovakvu logiku, neka ima onako, neki puzzler je baš težak, neka igra više na reflekse, te ono kao ovaj, cima i to, znači i tu nekako sebnaš, pokušavaš da ostaješ oštar ono, u tom smislu nekom, iako kao naš godine stižu i to sve, ali bar si mentalno oštar, uvek neki novi intelektualni izazov neka igra daje, znaš, ono, i to mi isto super. Ono. Jel te presreću na ulici zbog streama nekad? Ne. Publika? Ne, majok. Ne, prosto nisam taj profil lika koji, nisam showman, nisam naš ono. Prepoznaju me ljudi eventualno na onom gaming sajmu ovde kao ovaj, gameskom i to. Da, gameskom. I evo sad posljednji put sam bio, ja odem na kratko, na sat dva, obiđem tu par nekih ono prijatelja, čisto se vidim s njima, ono naš ono socijalni život, posljednji godina nula i onda ajde bar tu da vidim neke ljude koji nisam vidio. Jel ima gameskom evoluciju, ono, kao što ima tehnologije, kao što ima gaming? Ma jel ima i gameskom? Ono, sve neke... ovdje što se radi nosi pečat Srbije u onom poznatom smislu. Tako da neću i da pričam o tome. Mislim, drago mi je da sam imao priliku da idem na nemački Gamescon na kraju, pa sam stvarno video kako to izgleda u najlepšem izdanju 2018. Pa u momentu uporedimo. Ono. To Kelm, ili tako? Kelm. Ali ovo kod nas se svelo na neke ono,
nemam pojma što, ali opet nebitno, mislim, ja sam otišao tamo da vidim drugare, kao. I tu je par ljudi bilo koji su me prepoznali. Jedan stariji lik, kao, ej, sa klincem, kao, ej, kao, evo ga Čika Gajbo, kao, ono, ej, kao, se slikao s Čika Gajbom, znači, ja nisam navikao, meni jako čudno kad neko, kao, ej, aj se slikamo, kao, znači, meni je to baš čudno, osjeća se čak malo neprijatno, ono. Znaš, a ovaj... Ja sam sad nešto, ono, kao, išao sa Kojotom i sa Ciletom po Zrenjaninom, sad za vikend. Dobro, skapiram da ih jure, ono. Neka ekipa, ono, kao, njih znaju svi živi, pa dobro, njih znaju svi živi, oni su, ono, da kažem, baš ultra poznati. Ovo je, ovde si low profile, mislim, znate ta neka tvoja niša, ono, mala, ali to su opet, ima i mlađih, ono, neću grešim dušu, ima i mlađih, i najdrže mi je kada vidim nekog ko je mlađi, iskomuniciram s njim tu i vidim da ono ima manire, da je kulturan, da ga interesuje nešto u životu osim ono samo kao igre, znaš, da iskaže neka interesovanja. I zato je bitan taj deo komune koji je na Discordu, jer tu imaš ono malo širu spiku, kažem ti, ljudi međusobno komuniciraju, pomažu jedni druge, razmena mišljenja i koje čega, to mi je super. Jel pričaju? Šta? Na Discordu, ali se uskaču one voice kanale ili je samo chat? Voice ređe, mislim, voice je uglavnom namenski kad hoće ljudi da igraju neku multiplayer igru, pa koriste neku od soba da, dok su u igri, da međusobno komuniciraju counter ili nešto, kao, ej, kao, pazi, tamo je, ubio me ovde, kao... To mi interesuje. Da li... To ima to, ali opet to onim, pa ti sad sam možda napraviš svoj Discord za tu namenu, ne mora da koristiš tuđi, ono. Kako da, ili onaj team speak, kako se zove, možeš i to da uključiš. Ne, Discord je sad preuzeo potpuno tu Discord, priču, ali ono, možeš da napraviš svoj... Super je što možeš, znači tekstualno, možeš slike da kačiš, on neće ti ubije rezoluciju. Interesuje me ono, da li imaš neku ono sobu za bleju, znaš, da ljudi mogu da časkaju tako... Ako ti organizuješ nešto tematski, onda može da se izvede. Znaš šta ljudi ovaj često rade? Pošto ne smeš copyrighted sadržaja da emituješ na YouTube-u, ti uđeš u voice chat i šeruješ svoj desktop, i na desktopu pustiš neki video koji bi te YouTube odmah sasekao. Da. I gledaš zajedno s drugima i to nazoveš bioskop. I zoveš sve ljude u 8 večeras da dođu u tu sobu i oni dođu, ti pustiš film i gledate svi film. Neki naš nov film, ono. Ne, seri. Pa da, bioskop, ono. Napraviš dve sobe, jedna se zove bioskop, znam, čekaonica bioskopa, a druga soba je baš bioskop. I onda kad svi uđu, zaključaš sobu, da nema ono non-stop, da se čuje ono brr, brr, naš ono, novi ovi kad ulaze u sobu i te fora. I eventualno ako hoćeš čekaonice, ručno prevučeš sam kog hoćeš, ako se neko naknadno pojavi. I ljudi su tu i kao gledate, ono. Doduše tu ne možeš sad, ono, da imate naš spiku, ono, kao i to sve, ali opet, eto, kao, to su neki alternativni načini korišćenja Discorda kao takvog, ono, obzirom da YouTube postao nesnosan sa copyrightovima. I... Kako ne, da. Baš su ono užasno. Ovaj, kako si upao onu reklamu za Samsung? Neko me preporučio njima, Samsungu, kad su tražili ljude iz te branše, e, kao za gaming nam treba, a ovaj TV je kao super za gamere, pošto je kao, ne znam, ono, tipa koje osvežavanje panela ima, baš je strava i za konzole i šta ja znam. I onda me neko preporučio i onda su me oni kontaktirali, ok, važi, dođi tamo i tamo neka gajba gde se to kao snima sve u tom kućnim uslovima. Mislim, smešno mi bilo. Ali dobro, super iskustvo, znaš, ono, proći nešto kao, eto, čisto vidiš kako funkcioniše ta vrsta kod nas marketinga za te neke ozbiljnije brendove. I ovaj, tako da, ono, eto, desilo se to, ostalo kod njih na Samsungovom YouTube kanalu, ono, kao Gajbotron, kao, sedim na kretu i cepam, ono, nešto, neku igru, ne znam šta sam igrao tamo, zaboravio sam, nije PUBG nešto, tako nešto. Dobro, fora. AI. Kad ćeš da ubaciš AI u priču? Ta šta znam, AI je, ono, već poslednjih meseci, ono, dosta zastupljen kao tema. Arčio sam Mid Journey ovaj, dok je bio besplatan. Ja sam uhvatio taj prvi talas i baš sam ga ono izrčio, ono free što imaš. Tu sam svašta ono izgenerisao, čisto da vidim kako to funkcionišo, bilo mi zanimljivo na dva dana. Ono. I posle 2-3 dana, ako ok, to je to, izgustirao sam ga, ništa spec. AI kao takav, ono, ne može da funkcioniše bez čoveka. Znači, ako simulira nečiju umetnost,
što su se pobunili kao artisti i to, opet mora da ima za osnovu nečiji rad, znači ono nešto što je čovek napravio. Može da izmašta iteraciju. Može da napravi, jeste, da iskombinuje više različitih ono dela u jedno delo, da ovaj, izmeni, ali opet to za osnovu ima nešto, može da se trejsuje unazad prosto delo iz koga je preuzeto to nešto. Mislim da će zakon to vrlo brzo da definiše, da stavi pod zakonske okvire te stvari šta sme, šta ne sme zbog intelektualne svojine monetizacije, šta već, kao i sa svim drugim stvarima. A što se tiče te vrste AI-a, pa onda ovaj chat GPT ili kako se zove već, tu se uopšte nisam bavio time. Opet mi je nekako super, ti možeš kao da uđeš u tu priču i da koristiš AI maksimalno u tu neku svrhu, ali kapiram da će se napraviti pun krug kada će ljudski faktor postati neophodan i ponovo potreban na kraju te neke priče kada AI usere stvar skroz, vratit će se opet ljudi na basic, ono. Tako je sa svim stvarima, ono, u životu, prosto. Pa dobro, neke stvari ostanu, znaš, mislim, ima gomila strahova od raznih nekih novih tehnologija, pa se posle toga adaptira kada se promeni ponašanje i navikneš se na neku novu tehnologiju. Gledamo svaki dan što radi onaj Boston Dynamics sa onim robotima, znaš, kao, oni roboti skaču, piče, parkour, skaču, oni psi, zamišljam one pse, brate, samo im staviš taret na leđa, ono koji puca, i pustiš ga, brate, on tomu ide rešeta ljude, ono, mislim, samo je pitanje koji za toga, uvek će biti ljudski faktor koji je presudno dobar ili loš na kraju dana, ko upravlja time, znaš, ko angažuje AI, ko mu daje input, ono, znaš, opet je to čovek, ono, ljudska zloba ili ljudska dobrota, uvek možda ga upotrebiš u dobre svrhe ili u nešto destruktivno potpuno, znaš, tako da... A Matrix i Terminator? Matrica? Matrix i Terminator? Pa da, mislim... Jedno što smo mi ovde u ovom delu Balkana ono, zaostali po svim pitanjima pa i po pitanju tehnološkog napretka i onda i da hoćeš taj AI ne možeš da pusti korene kada dođeš tamo su one tetkice u onim arhivama. Škao, nema interneta, nema struje, nema AI. Kao, ćao, kao, we are safe. On. Da, naša birokratija je sigurno. Pa da, bukvalno. A ove, sad je Nvidia izbacila praktično kao Midjourney za video na ovom Stable Diffusionu. Pa da, to isto... To je ludilo. Koliko je super, toko s druge strane, ti kontaš da ćeš kroz onaj deepfake i kroz Nvidia, ono ne, AI... Ne, Unrealovo ovo, kako se moći zove. Moći da fejkuješ apsolutno sve, što za ljude... koji su podložni manipulaciji, ti možda prodaš priču ovako. Bukvalno da nekome isceniraš, smestiš ubistvo, što je najjače, imaš i onaj algoritam Microsoft, onaj novi audio, ne znam, znaš za to, na osnovu samo par sekundi tvog glasa snimka, 3, da. On apsolutno može da oponaša tvoj glas da neki glumac ko nema sličan glas tvome, izrecituje nešto u mikrofon, da nabaciš voice preko nekog snimka koji je isto fake, i ti napraviš, ali opet, kažem ti, iza toga će stoji neko ko ima ono krajnje namere. Znači, možeš da napraviš užasno zlo, a možeš da ga koristiš čisto u entertainment, svrhe neke zabavne, ili ne znam šta, nešto treće, znaš. Ono, ovaj. Da, pa ova naša ekipa iz Novog Sada su implementirali baš u Unreal Engine, bukvalno sa telefona mogu da izmapiraju lice. Sad mogu da rade sa telefona. Pa da. Bukvalno su došli dotle, tako da. Pa, mislim, pazi, ta tehnologija ono, napreduje, ali opet s druge strane, mislim, to se vidi u AAA naslovima visokobudžetnim. Ti sad imaš igre koje su budžeta ono, 100, 200, 300, 500 miliona budžet za jednu video igru. Međutim, to apsolutno ne mora da bude garant da će tada igra da razvali. Šta više, evo ti sad ovaj Forspoken koji je izašao, je baziran na modernom, sjajnom engine-u, igra tehnički, s tehničke strane izgleda prebrutalno, međutim igra je soulless, ona potpuno isprazna. Nema, znaš, ona, apsolutno je nikakva, ona. Savršeno izgleda, savršeno to sve, ali je prazna igra, nije zabavna, nema ničega što bi te vuklo da igraš. I igra je flopovala. Bukvalno ugasiše studio pre nego što su, ono, ne znam koliko je prošlo od relisa, ono, ubiše studio i sve, ono, poslali kući. Forspoken. Si igru skoro? Yes, naravno. Ove, to su mi komšije. Preko puta zgrade gledam u njih. Kako ti se dopalo? S terase. Meni se dopalo super, ono.
bilo su podeljena mišljenja o igri, ali to je verovatno zbog različitih očekivanja. Mm. A ja sam taj koji skoro nikad nema očekivanja ni od čega. I na taj način, na taj način ne dovodim sebe u situaciju da budem razočaran, nešto. Prosto nemam očekivanja, to mi je generalno filozofija unazad već dugo. Znači, kad treba da izađe neka nova igra. E, kao Gajbu, šta misliš o ovom, ono, kad izađe vidjet ćemo, ne mislim ništa. Znači, neću da trošim svoje procesorsko vreme, razmišljajući spekulacije neke da dajem sad o ovome ili onome. Proto kad stigne, kad instaliram igru, kad je pokrem, onda ćemo lako, posle 2-3 sata igranja, neki inicijalno neko mišljenje da imam. Ovi, generalno ti se gaming žurnalizam danas bazira se na spekulacijama, na nekom clickbaitu, na pravljanjem neke drame nišćega ili tako neko, znaš, ono, sučeljavanje mišljenja, a igra još nije ni stigla, bukvalno mesec dana treba da izađe. Ali neko je video dva neka screenshota negde i sad oko toga se gradi priča. I to isto, ono, ne volim, to mi je baš onako negativan aspekt gaminga, taj trash gaming žurnalizam. Jako malo je ostalo pravih, ono, gaming novinara kod nas i u svetu generalno. To je isto, ono, da kažem, negativni aspekt, pošto imam uvid u to, na svaki dan pratim to i onda vidim koliko nekako ukvare taj lep ugađaj iščekivanja jedne nove igre. Znaš, ono, igra nije izašla, bukvalno je stigla u 5 danas popodne. Ja sam u 7 upalio stream i u 7:05 mi je došao klinac u chat i kao, e, brate, naš tu ne valja ovo, ne valja ono, niti je igru, niti ovo, ali on pročitao, on je pročitao već review nekoga koji je dobio early copy igre pre nedlju dana pre izlaska novinar je dobio early copy i onda na dan izlaska oni smeju već gotov review da izbace. I on je to pročitao i on ima svoje mišljenje i ti možeš da igraš do sutra. Znaš, on je došao i rekao se. Tako da, ono, znaš, skorno, ono, nisam imao nikakve očekivanja. Znao sam da neće da bude first person action shooter. Ne ideš tamo i da raznosiš alijene. Prosto ovo je neki walking simulator u jednoj savršenoj alijenskoj atmosferi gigerovskoj, što i jeste bio, ono. I igra je koncipirana tako da ti na kraju igre nemaš pojma šta je bilo, a u stvari igra ti ostavlja da sam tumačiš kraj kako ti hoćeš. To je bila što ideja. Što je simpa, da. Ono, skroz. To je bila ideja. To je bila njihova ideja, verovatno. Pa da, znaš, i to mi je skroz okej, okay, ono. Okay. A ono. Ali imaš ljude koji kao, šta je ovo, očekivo sam, ne znam sad, ono, flamer i alien, neko, nema, nije to to. Šta mi interesuje? Interesuo me to što znam da ti znaš domaću scenu već 20 i nešto godina, ovaj, kako generalno gledaš na taj game development sektor trenutno u Srbiji? Ta tema je, mislim, ono, Srbija. Ja sam se uvek nadao da će naš najuspešniji studio da sedne i da napravi neku AAA igru i da kažemo, e, konačno i Srbija ima AAA naslov, međutim, Nordius je rešio da ode drugim putem, ono, da se prikloni mračnoj sili. Ovaj, tako da su oni su prodati, sad ćeš se sam ta akvizicija i posle tog fudbalskog menadžera, ja sam u njih očekivao da će oni nešto tako da izbaci, ali... Pa si probao na Raid Legends, meni je bilo okej, okay. Samo nešto su se oni nešto, ono... Imaš kod nas sada, pojavili su se studiji koji možda nemaju AAA budžete, ali imaju AA budžete ili indie igre prave. Skoro je ovaj studio iz Novog Sada, dalje Madhead ili kako se zove, Madhead. Izbacio Scars Above igru. Znači, ona simpatična igra Scars Above, imaš i celo kome na kanalu. Pagano pa neka kao Lara Croft u nekom science okruženju, da kažem. Onako simpa pričica, nije preduga pratio igra. Pratio sam onda kad su radili na Paganu. Spakovana je lepo igra, ovaj, ok, odigrao sam je celu. I to su neki projekti koji su, da kažem, realni za naše podneblje. Znaš, ne možeš ti da očekuješ sad ovde da će da napravi neko ne znam šta, ono. Prošla su ona vremena kad je jedan Crow Team mogao da napravi Sirius Sama i da razvali. Nismo imali našu šansu ovde u Srbiji, ali ljudi su bili suviše, ono, nesložni i alavi, ne znam šta, da sednu i da urade tako jedan projekat. Uvek smo mi bili u fazonu, ma ne, mi pravimo Quake 10 sad, odmah, kao. Znaš, nema ono kao daj skromno napravi jedan manji projekat samo da uspe, spakuj ga, izbaci ga. Mi smo megalomanski, uvek to bilo kod nas i nikad ništa. Tako da evo, tek sada, da kažem, to pušta korenje, imamo ono neke igre, što solo developera, što ovih nekih manjih ekipa,
Poli ono, možda će biti, znaš što je dobro, što ti sada nisi vezan geografski kao sediš ovde u Srbiji, radiš i kao imaš ograničenje, nemaš ograničenja. Znači ti možeš da imaš firmu i da ti je 3D artist sedi tamo negde u Lisabonu, da ti, ne znam, glavni koder sedi u Berlinu i da radite na istom projektu svi, ono, tako da u granice su u tom smislu više. Čije onda igra? Palatične, da, kao koće, da. Kao, to jest, ko je publisher i uvek glavni, pa da. Znači developer sam uvek ostaje u drugom planu, to su oni ljudi koji strepe i čekaju da vidi šta će bude s prodajom, a publisher je taj koji ono, kao uzme dobar deo kolača i na sebe preuzme plasiranje igre na platformi Steam, ne znam gde, organizuje kompletan marketing i ovaj svu logistiku koja je potrebna za izlaženje igre i to je to. Fore što ti imaš u našoj zemlji gomilu game developera raznih vrsta profila koji zapravo rade za strance. Sad dok ti ja pričamo, imaš studije po Beogradu koji rade punom parom za strance, i kad kažem strance, ne mislim na neke sitne, mislim na ozbiljne najveće igrače. Na najveće igrače, ono, znači Blizzard, na Activision, na Epic, znači za te studije naši ljudi u ovom trenutku sede ovde u Beogradu i rade. Na ovom sadu ide već za njih. Samo je Ubisoft ali došao. Ali rade za strance, za njih rade. Da, samo je Ubisoft došao, ako ima gomila ljudi koji rade tako. Da, Ubisoft je jedan od retkih, da je došao i da je otvorio ovde u Beogradu kancelariju. I to mi je super, ono, ja sam na onom prvom tom tadašnjem sajmu, kad su oni počeli ovde, upoznao Nenada, koji je vodio taj studio ovde, verovatno ga i danas vodi, nisam, ne znam. Ne, Nenad pa je vodio Adrian iz Vršca, Adrian Đura, i onda je i on otišao odatle. Ne pratim više. Ima sa Adrianom epizoda ovde na kanalu, on je baš pričao o tom periodu kad je on preuzeo i kad je gurao da ono, da Ubisoft Beograd uđe u te najveće AAA naslove, znaš, tako da se... Da, podela posla i uvek Francuzi diktiraju... Ali ta podela posla je sad toliko ludačka da ne možeš... Ne u negativnom smislu, nego toliko konfuzna i kompleksna da više, isto kao ono malo što si rekao, čije je onda igra, znaš. Znači, delovi Assassin's Creed-a se prave u Beogradu. Nema. Ali nije Assassin's Creed Beograd. U najboljem slučaju tvoje ime će završiti u kredits negde na kraju. Sigurno. I to je to. I to je to. Ako pažljivo čitaš, vidit ćeš na kraju najnovije Call of Duty-a, naše ljude, razumeš? Da. I taj naš studio, ono, koji se pominje. Tako da ljudi su, koji su pratili prelazak Call of Duty-a kod mene, videli su, skrenuo sam pažnju na to, volim da ono, pomenem, prosto da se zna, naš, nismo mi baš u kamenom dobu, imamo super ljude, imamo super talente ovde sve, ali je cela država koncipirana tako da ne podstiče IT sektor, da ne podstiče taj deo industrije, ovde se samo gleda ko će koliko da te rebne po džepu, da te oglobi, da te pokrade i mislim, znaš sam kako funkcioniše sve ovde. Znaš, ono, od uvoza kompjuterske opreme, gde nekad bio kao ono manji porez pa je vraćen, do toga da ove naše ljude koji se bave tim stvarima oporezuju, brate, nešto kao da, ne znam, umesto da im daju benefite, ono, jer oni, znaš, ti dobiješ od stranaca lovu i trošiš je ovde, u Srbiji. Da, ti trošiš ljudi, struju i internet. I ti to trošiš to. Struju i internet, sediš, radiš od kuće za strance, uzimaš njihove pare, taj novac ostavljaš ovde u Maxiju, u, ne znam, na pijaci i to sve, i ovi naši, umesto da podstiču to, oni te dodatno gledaju kako mogu da te izmarišu na sve moguće načine, preko banke narodne, preko ovog, preko onoga, aha, Google uplatio kome toliko, super, i eto, to ti je to, znači, tu se završava taj deo priče o podršci kod nas i atmosferi u kojoj se razvija domaći IT sektor u globalu, pa samim tim i gaming industrija, ono, eto. Nažalost, ono, tako je kako će biti. Daj nešto lepo za kraj. Nešto lepo za kraj, ono, lepo breno. Otpevaj nešto. Pa ono, mislim, znaš što je super, indie scena daje ono sjajne primere kako igre ne moraju da budu ono generičke i dosadne, znači tu imaš najveću dozu kreativnosti u indie igrama, zato ja i obožavam ono indie i negujem ga kod mene na kanalu i kroz igre i kroz vesti i popularizaciju. Tako da i ljudi koji kukaju da nemam računar od 5000 evra, pa i ne treba ti za indie igre, ono.
možeš na krompiru da igraš 90% tih igara. Tako da ja uvek kažem ljudima, ono, uzmite, cepajte indie igre, ono, baš su strava, ima različitih žanrova, za svakog po nešto, a na kraju krajeva baš ono, ako nema šta, uzmi emulator, brate, pa igra ove arcade, imaš 30.000 igara u paketu 50 GB, što kaže drugar za 3 života da igraš, ono. Kako ne? Bukvalno, znaš, pogledaj, u tim retro igrama imaš celu tu ovaj, istoriju, imaš Golden Age, eru gaminga, znaš, ono, znači, za svakog po nešto, ono, treba samo naći, znaš, ono, sesti, iskopati malo i možda uživaš svemu. Ono. Ja sam skoro našo Prince of Persia, onaj prvi. Neki simulator ima verzija, neki keca, simulator u browseru. Znaš, koliko ima, imaš verzije, 3-4 verzije za konzole, i tu verziju za PC, znači nenormal, ali razlikuje se vizualno, znači bukvalno... I da je težak za prelaženje. No, da nije težak, pa to su igre, ono, te igre te nisu vodile za ruku, znaš, kao ideš tamo, sledeća misija tamo, priči s ovim, uradi to, to je bilo i ono, bacete u igru i ti kao šta treba da radim, ono, prvi Tomb Raider, sećaš se isto. Kako ne? Ne znaš, nemaš pojma gde si, ono, pećina, kao šta treba da radim, gde da idem. Skačeš u praznu, pet pravaca. Padaš, no, skineš 100 puta, ono. Tako da, eto, to ti je, ono, dotakli smo se manje više ono svega što se tiče kanala samog, ono, svih tih tema. Ništa, to je to. Široka tema. Hvala ti puno, vidimo se na jutarnjim kafama kod tebe. Jutarnje kafa, mesto za druženje. A kad budemo skupili gomilu nekih novih tema, svratiš opet. Ili ti kod mene. Može. Hvala na pozivu. Uvek. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu još podcast 1. Ovo je bio moj razgovor sa mojim drugom Vladom Radosavljevićem. Vladanom Radosavljevićem sa kojim već se poznajem pa od osnovne škole još. Nadam se da ste uživali. Ostavite nam neki share, like, subscribe. Ostavite nam neki komentar. Pozovite prijatelje da gledaju ovaj kanal, preporučite nas prijateljima, naročito onima što više ne gledaju televiziju. To je bilo to. Hvala našim sponzorima, to su Beans Cafe, uz koju razgovaram sa svojim gostima, i to je Scandinavian Design Center, u čijim stolicama smo sedeli tokom ovog razgovora. Vidimo se sledećeg četvrtka. Ćao, ćao. Bye, bye.